Dobar dan, ovo je emisija Otvoreni studio, moje ime je Dejan Vukelić. Emisija se zove Otvoreni studio zato što ćete i vi, naši gledalci, imati mogućnost da u njoj učestvujete na način da prokomentarišete temu o kojoj razgovaramo ili da postavite pitanje mojim sagovornicima. A oni su danas ili večeras gospodin Nebojša Krstić, marketinški stručnjak. Dobar dan i dobrodošli. Hvala. I gospodin Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Tema o kojoj ćemo razgovarati, da kažem, je zamišljeno da razgovaramo, je regionalna hajka na Srbiju i pre svega na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ta regionalna hajka se, što da kažem, preliva, što na Srbiju, što odliva iz Srbije i sve to izgleda kao jedna zajednička akcija. Sad ja bih na malo drugačiji način počeo emisiju, počeo od jedne druge stvari koja može da bude, da kažem, daleko bilo, rezultat te hajke i čini se da je sve usmereno ka tom rezultatu, a to je informacija koju smo pre manje od pola sata objavili, to su saznanja Sputnika da su ruske obaveštajne službe obavestile državni vrh Srbije da se na sutrašnjem opozicionom protestu u Beogradu spremaju veliki neredi, da se sprema praktično prevrat, državni prevrat i likvidacija predsjednika Aleksandra Vučića i da su u sve to umešane i pojedine zapadne obaveštene službe. Kada agencija Sputnik objavi nešto što, pozivajući se na ruske obaveštene službe, ima smisla, Saša, verovati tome? Pa, naravno da takve informacije moraju da se uzmu za ozbiljno ako vam dolaze od, da kažemo, partnerske službe bilo koje, da li ona sa istoka ili zapada, ovde konkretno sa istoka, i nije prvi put da ta saradnja postoji. Ja, prema informacijama koje ja imam i moje kolege sa portala i Republika RS, što smo objavljivali danas i Srpskog telegrafa, da će zaista sutra da bude neka vrsta radikalizacije, odnosno pokušaj radikalizacije ove grupe opozicione koja nema nikakav program i koja svaku neku tu situaciju koristi. I čuli smo našeg glavnog urednika također saznanja, verujem da ih i vi imate, da osim ovoga što je Sputnik objavio, da se spremaju neke, da kažem, sumanute blokade, autoputa Miloš Veliki, pruga. To je blokada Srbije, mislim, to je pokušaj blokade Srbije. Ako vi zaustavite i ovaj Gazelu ili taj međunarodni autoput i zaustavite opciju za međunarodni autoput ovamo oko obilaznicu ili vamo prema Milošu Velikom, onda samim tim i naravno i brzu prugu ka Subotici, ka Novom Sadu u stvari za sada, a jednog dana i ka Subotici, onda vi faktički želite da zaustavite život u kretanje u Srbiji. To je opasno, pogotovo što se planira da se to radi po dva dana ili ne znam, dva ili tri dana da se sedi to do ponedeljka. Znači, probaće na svaki način da uništavaju živote ljudima u Srbiji, građanima Srbije, da probaju da ih nerviraju, a da prave tu inverziju da je za to, naravno, kriv Vučić i ova vlast. Ja sam to više puta rekao i to ćemo sutra vidjeti na delu. Ne postoji ni jedan trenutak kada bi ova vlast, a na kraju krajeva je bilo koja vlast, želela da ima nekakvo nasilje, jer vlast vlada. Po samoj logici stvari, za vlast je divan dan kao ovaj današnji dan ako nema nikakvih dešavanja, koje je sve mirno, za svaku vlast pa i ovu. Znači, oni koji govore o tome da ova vlast izaziva nasilje, u stvari sami izazivaju nasilje i to rade. Vlast čak, da kažem, trpi izvesne što nije, kritike što od svojih pristalica. Ne, trpi zato što nijedna ta demokratska vlast ne bi nikada trpela. Vidimo šta rade Britanci, vidjeli smo šta rade Nemci, kad se blokira autoput, šta rade Holanđani, liberalni, šta rade Amerikanci, šta rade Siti, šta rade Francuzi na protestima, žuti prsluci, kako se tuku ljudi, brutalno se prebijaju. U Srbiji se prebijaju samo policajci. To nije normalno stanje i nadam se da sutra neće da se dozvoli da ta grupa ljudi koja koristi svaku priliku da bi nasilno došla na vlast ili na izborima permanentno gube i nemaju ni jednu ideju i ne mogu da izađu na izbore i gube na izborima i onda traže nove izbore. Imali smo taj absurd
tim završavam u ovom delu, kada su ovi Đilasovci koji traže izbore nisu izašli na izbore, pa onda oni traže svoje izbore. Pa onda Ćuta traži svoje izbore, pa Lazović svoje izbore, pa Miki Aleksić svoje izbore. I onda će ova vlast sa svakim od njih pojedinačno da pravi izbore na svaka dva meseca i tako ćemo da se igramo izbora naredne 4 godine. Znači jedna gludost, znači nenormalni potez i nešto što nigde na svetu ne postoji. Ali kažem, nadam se i verujem da neće da se dozvoli da oni maltretiraju sutra i Beograđane i građane Srbije i strance kojih ima puno u ovom dobu godine. I verujem da ovi ljudi koji tu dolaze iz nekog, bit će tu ljudi koji će doći iz tog nekog primarne bojazni koje su naseli, da tako kažem, na priču ovih medija, da će zatrovati da je Vučić lud i da smo svi mi koji pričamo nešto pozitivno o tome ludaci, da treba da se rudari i da ćemo zatrovati vodu, vazduh i zemlju i ti ljudi koji će doći treba praviti razliku među tih nekih ljudi koji tu ili im savjetovati da ne dolaze sutra da budu deo, kako se kaže u toj terminologiji, korisni idioti za nekog Ćutu, Đilasa i drugi, nego prosto logično je da se napravi javna debata jer niko nije rekao da će litijum na silu da se vadi, niti da će da se vadi sutra, nego bi bilo sasvim normalno da imamo neke otvorene studije i debatu o tome, a oni ne žele debatu jer sa ove strane imate stručnjake, a sa ove druge strane imate bivše košarkaša i glumice koje će da vode priču, koje su eksperti za litijum i koji će sutra da vode tu priču. Gospodine Krstiću, kako vam zvuče ove najave? Nemira, nereda, likvidacije predsednika, blokada međunarodnih saobraćajnica? Deluje mi uznemirujuće. Međutim, ja se ne slažem sa vama kad kažete da je sutrašnji skup opozicioni. Znate, da je neka opozicijona stranka ili grupa opozicijnih stranaka organizovala i najavila skup, tu ne bi došlo ni 100 ljudi. I to je jako dobro poznato opozicijnim strankama, zato one i ne organizuju to, niti pozivaju, niti se stavljaju na čelo bilo kakvog protesta, već beže od njega i eventualno se samo, kako bih rekao, prišljamče na nešto što je u stvari medijski događaj. Ovo organizuje, ovo što sutra ćemo videti, kao i ovih dana što smo gledali po Srbiji, to organizuju mediji, dakle, ovi takozvani nezavisni, lažno nezavisni mediji, to je, dakle, u njihovoj direktnoj organizaciji skup. I on je posledica više nedeljne, dakle, ako ne i više godišnje kampanje koja je... To je ono što sam ja da kažem u najavnoj reči, cilj toga je da dođemo do ovoga. Tako je, dakle, tu ste imali desetine u suštini kampanja koje su koristile bilo koji povod, da li je to bilo pitanje poplave, da li je bilo pitanje neke saobraćajne nesreće, da li je bilo korona, da li je bilo ubistvo nesrećne dece u Ribnikaru ili ljudi i mladih ljudi u Mladenovcu i okolini. Dakle, uopšte nebitno. Bitno je da se lešinari na svakom problemu, da se vlast direktno krivljuje, da je ona ubila te ljude, da je ona, ne znam šta, leševi plivaju kad su bile poplave, su plivali navodno leševi koji nisu nikad plivali. Korona je bila loša vlast i kad nema vakcine i kad ima vakcina. Prva u Evropi. Spaljivanje u peći u Lazarevcu koja ne postoji. Da, sve uopšte nije bitno. Laži su se smenjivale jedna drugu, dok nismo došli do ove priče o litijumu u kojoj je nestao taj graničnik neki kad laž dođe do trenutka kad neko kaže aj sad više da prestanemo, mislim ovo je sad već preterana laž. Ovde preteranih laži nema. Ovde je postavljena lestvica na Vučić hoće sve da nas pobije. I sad u tom, u okviru te idiotske konstrukcije, dakle, tu sad možete da gurate šta hoćete. Dakle, i da nemilice provocirate strahove kod ljudi, za njihovu decu, za porodice, za njih lično, i da pokušavate da indukujete neki odgovor, koji je posledica te histerije i tog straha. Svedočili smo svi toj histeriji. Sad on, kao što rekoh na početku emisije, ta histerija se, sad je pitanje, da li se ona preliva iz nekih regionalnih medija ovde ili se preliva na regionalne medije. Ajde sad da kažem da iskoristim momentum i sinoćnje utakmice, poslednji, da kažemo, tih bizarnih
napada na Vučića je bio Slobodna Bosna, koja bukvalno ne propušta ovaj dan da ne objavi neki tekst o Vučiću. Oni su sad Vučića napali zato što je prokomentarisao suđenje na sinoćnoj utakmici, gde je jedan od sudija bio iz Bosne, neki ovaj Tuzlak. I oni su rekli da on vrsad vodi hajku protiv Vučića, opet je on neki glavni sudija? Agresor. Je li on bio glavni sudija? Nisam siguran, jedan od trojke. Dakle, juče sudije na utakmici, a kad već pravimo digresiju, nisu sudile stvari za koje bi basketaše na terenu ispred zgrade moje bi bilo sramota da to urade i da ne daju loptu svom protivniku. Dakle, čovjek vodi loptu, onda uzme u naručje, napravi tri koraka i nastavi da vodi, niko ne svira. Da ne fauli u napadu. Da, i sad i predsjednik je to prokomentarisao i rekao u kojoj zemlji ovo nisu koraci. Dakle, bilo je sramo. Suđenje je bilo sramo. Jedan od sudija je bio Bosanac. I taj gospodin deli slavu sa ovom drugom dvojicom. I sad je Slobodna Bosna i na tome. Znači, bukvalno ne propuštaju priliku. Ali sad vi vjerojatno bolje znate ko je vlasnik Slobodne Bosne. Dakle, vi kad kažete regionalni mediji, vi uglavnom mislite, uz male neke izuzetke, na medije čiji je vlasnik isti ovaj koji organizuje sutrašnji miting. Dakle, isti potpuno, a tekstove koje objavljuju su varijacije istog. Dakle, to je isti tekst koji je variran u naslovu, pod naslovu, negde je dosoljeno ovako, onako, da se vlasi ne dosete, ali u suštini to je isti tekst koji je pisala ista ličnost na jednom kompjuteru i razaslala svim regionom, takozvanim regionalnim medijima. I u vrlo kratkom periodu se oni pojavljaju. I onda ovi iz Beograda prenose, piše se u Sarajevu, piše se u Zagrebu, piše ista osoba koja piše i kod njih te tekstove, ili obrnuto oni odande kao, eto, pišu u beogradski medij. Dakle, to je jedan igrokaz, jedna zaista prljava kampanja u svakom pogledu koja se valja kroz Beograd, pa kroz region, pa nazad u Beograd, preko Zagreba, Sarajeva, Podgorice, Prištine. I to je sad jedno, znate, to su ono, kako se zove, spojeni sudovi gde se sad stalno se prelivalo, ali je ideja da se što više tih laži, što više optužbi, što više pretnji, odapne kao strela koja ubija Vučića. Da smo mi možda neki ludaci koji samo mi to vidimo. To vide i pojedinci u Hrvatskoj. Naime, u jednom najgledanijem podcastu u Hrvatskoj je bilo reči o tome. Pa ajde da pogledamo taj video, pa bih voleo da ga prokomentarišemo zajedno. Podrijetla. I isti ti ljudi koji sad napadaju ovu, da je Ruskinja koja se natječe pod, ona ka njoj pravo da se ne Srbi natječe pod srpskom zastavom. Zato što postoji u hrvatskom medijskom mainstreamu postoje dopušteni šovinizam i mržnja prema određenim nacijama. Možeš mrziti Ruse trenutno i možeš mrziti Srbe. Ali ne onako, znaš, nacionalistički mrzi Srbe, nego to se kao za kukulji. To dolazi iz indeksa, recimo, ta srbofobija i to poprilična. To je uvijek kao Vučić, znaš, ovo, ono, pazite vi, treba paziti oko Vučića. Rusija širi svoj utjecaj na Balkanu preko Vučića i Milorada Dodika. Znaš, treba uvesti vojni rok, jer šta ako... I tako dalje, i tako dalje. Tako da, možeš o Srbima to pisati, pričati, ali ne možeš o Francuzima. Ne možeš o crncima koji žive u Francuskoj. Znaš, ti reći zašto ovaj crnac se natječe za Francusku. Ali ako se Burjatkinja natječe za Srbiju, to možeš reći. Da. Možeš pročitati članke na Indeksu. Nema baš puno, zapravo ja ne znam kad sam bio članak u Srbiji koji je pozitivan. Da, ne znam, uopće nisam analizirao ovaj... Ali baš njih napadaju da su srbofili, ali kako to... Znaš kako... Nisu oni srbofili. Oni... Ko što u Srbiji su neki hrvatofili, medijisti. Desnica misli da su oni, oni su globalisti. Oni mrze sve nacije. Tako su u Srbiji N1 i hrvatofili, tako... Ne vole oni jednako ni Srbe, ni Hrvate, da se razumijemo. Oni, pa vrlo moguće, da. Mislim, pogotovo... Preziru, da budemo precizni, preziru. To je naprosto nekakva globalistička priča gdje oni preziru u biti sve političke nacije. Jer su političke nacije na neki način brana globalizmu, zadnja brana globalizma, ajmo reći. Odnosno centralizaciji moći u jednoj točki. A u Evropi, ko su u Evropi ljudi koji su... još koliko toliko neovisni. Orban i Srbi.
zanemarimo Rusiju sad i tako dalje i tako dalje. Znači, ovo sve je dio iste ekipe, istog tima. Ostao je Vučić i ostao je Orban. Pa da, ja bih čak rekao da nisu ni ovi baš neovisni, ali da su nisu dio drugog potpuno, tima. Ja rekao ali ne mogu ih potpuno kontrolirati. Znači, ne kontroliraju i 100%, ajmo reći. Znači, zato ta hajka na Orbana ide stalno. Orban je, ne znam, znači, nije bitno je to istina što se priča o njemu ili nije. Bitno je stalno trpaš. Da, da, pa ponavljaju ko papige. Ovaj, tako je. Ista stvar je o Vučiću. Znači, ono, ja... Čuli ste, znači ovo je sasvim očigledno i nekim ljudima u Hrvatskoj. Tako je, ali, pa, izvini se, ne znam kako se zove ovaj gospodin koji je vrlo dobro eksplicirao... Moram da priznam da ja sad ne mogu da se sveti. ...portalu Indeks, ali očigledno da on prati taj portal. On ne prati neki drugi, na primjer, hrvatske portale, koji pišu još gore nego Indeks. Recimo, ne prati N1 hrvatski, na primjer, koji je ovdje pravio kampanju na temu ubistva djece u Ribnikaru, mjesecima organizovao proteste, pa do mere da je čak pokušao da ih iskoristi za eliminaciju svoje konkurencije. Pa dovodio protestante pred konkurentske medije, medijske kuće, dakle pred njihova uredništva, odnosno studija, pokušavajući da navede narod, ako možda polupa nešto, u njihovu korist. Dakle, potpuno nezapamćeno. Međutim, kada se u Hrvatskoj desi masovno ubistvo, pre neki dan čovjek ušao, pobio neke starce u domu penzionera, ranio neke ljude smrtno ili teško, dakle, to prođe kao vestica na tom N1. Nikom ne pada na pamet da organizuje pokret protiv nasilja, proteste protiv nasilja, koaliciju koja će sutra da nastupa na izborima, koja se zove protiv nasilja. Saša, on je negde, da kažem, objasnio kako on vidi razloge za to. A to je neka, da kažem, suverenistička politika Aleksandra Vučića, da je to onako suština svega toga. I onako je rekao, više ne napadaju na ono, na onaj najniži nacionalistički način, nego malo drugačije. Da, da, pa jeste. To je, rekao bih da je gospodin na pravom putu, mislim da je lepo definisao stvari kako izgledaju u praksi. Posebno zanimljiv deo, kad treba da se Srbi ocrne u njihovim medijima, oni kažu, eto, to su mali Rusi, ovo širi se uticaj, a Rusija, recimo, uloži prošle godine 6 puta više novca u Hrvatsku nego u Srbiju. Što onda bi mogli da kažemo da je onda Hrvatska poligon za širenje ruskih ideja. I ruskog uticaja. I ruskog uticaja, ako oni ulože više novca tamo nego ovdje. Tako, vajde novac, ta moć se vajde ogleda kroz novac. Tako da, ta zamena zastava poznata u teoriji kako se rade, oni to rade vrlo perfidno, obučani su za to. I ovo što je rekao i Krle, kad imaju jednu gazdu, mi smo gledali... jako je bitno da ljudi shvate kako izgledaju ti tekstovi kad se pišu. Oni se pišu iz jednog centra. Sve što oni optužuju Vučića, oni rade. I uvijek je ta inverzija. To je, mislim, iskorišćena ta sintagma inverzno-perverzno. Uvijek je ta inverzija gdje imate bukvalno dokaze, kad ne treba vam čak dokazi koje mi znamo da vlasnik Šolak ponedeljkom pošalje preko ove subotičke teme, pozove sve urednike i pošalje teme u ponedeljak, šta čime će da se bave. To što znamo, inside priče, to je jedan nivo. A drugi nivo, da to ne znamo. Kad pogledate tekstove kako ih prepisuju, oni rade copy-paste. I bilo je tekstova gde su sa greškom, očiglednom slovnom greškom, prepisali i pustili iste te tekstove na 5 portala ili posle i 10. Gde niko nije ni pogledao tu grešku, znači samo se radi automatski. A ovo, Slobodna Bosna, Indeks, hrvatski mediji, jutarnji vijesti, Podgorički, gde isti vlasnik Šolak i to, samo je poslao neke svoje radnike tamo kao da izigravaju novinare, to je isto jedna... To treba da dobije na kredibilitetu tih laži koje se plasiraju. Po potrebi... Da, kao ceo region piše. Ceo region, da se kaže, evo region, a to sve njegovi mediji. Ili u poslovnom odnosu sa njim. Ili ima, naravno, po potrebi i kada je potrebno da se doda nešto i u nekoj razvijenijoj zemlji, onda se gurne tekst u italijanske medije, u francuske medije, u nemačke uvek medije i onda se citiraju Nemci, gde su im odavljeni ljudi poslali tekst, da tako funkcioniš. Mi bi sada trebalo da imamo na vezi gospodina Milisava iz Beograda. Milisave, da li se čujemo? Dobro večer, čujemo se. Dobro večer, izvolite. Evo ovako, ja prvo, ne znam da se predstavlja, nemam potrebe, radio sam u Srebrenici, u policijskoj službi, sad život, sad sam živim i u Srebrenici, u Beogradu. Inače, želim da pozdravim goste, jer za mene postoji 5 ličnosti koje su dele 5 prvih mjesta kao rodoljubi i patriote. To su Aleksandar Vučić, Vučićević, Vukelić i Saša i Nebojša 4. mjesto.
peto mjesto dele. Međutim, meni je, kaže ovdje da je uznemiravajuće, kaže Nebojša, ova situacija koja je sutra planirana i to za mene alarmantna kao čovjeka koji život ostavio u službi. I ja kad sam radio, tad je za vrijeme Tite, Slobe i Dodika sam radio, sve trojice promijenio, tad smo mi iz preventivnih razloga određene osobe sklanjali kad dolaze skupovi, dolaze ovih gosti. Po pitanje prvo, ali će se to odnositi da odgovore gosti, za tužioca Stefanovića, zašto ne da nalog Ivici Daću, jer ne može se bez nalog ništa više policija da radi, da se iz preventivnih razloga podhitno liše slobode i Jovo Bakić, Biljana Stojković, to su profesori, i Biljana Đorđević je profesor među njima, ali dobro, ona nije za uklanjanje, međutim Milovan Brkić, Srđan Škoro, to su otprilike koje ja u glavi držim. Dalje, mora da znamo, da zna tužilac koji 18 aktuelni poslanika su najopasniji i najviše antisrpski orijentisani. Među njima je kapetan Momčadi, Dejan bi morao da zna što znači kapetan Momčadi, Marinika, zatim je Ponoš, Đilas, ovo je redosled, Čuta, Srđan Milojević, Zelenović, Lutovac, Dragana Rakić. Jasno, jasno. Milisave, razumjeli smo šta je vaša bojazan i šta su vaša pitanja za naše goste. Hvala vam na lepim rečima na samom početku. Ajde da damo našim gostima šansu da odgovore na ovo. Hvala mnogo. Evo, Milisav ima, da kažem, već razrađen plan, kaže čovjek da se bavio bezbednostnim poslovima. Gospodin Milisav, hvala na lepim rečima. Gospodin Milisav će biti sad okrivljen da je pravio spisak javno ovih ljudi. Da, da targetira, crta metu na čelu i tako da. Da, i onda pravi taj spisak ovih koji... Ono što smo pričali na početku, on ima da kažem ideju kako bi sad država trebala da reaguje preventivno. U to vreme je zanimljivo, da, u to vreme nije policija njih hapsila, nego kad su to ti problematični se sami javljali. Oni samo pozovu, oni dođu u stanicu i sami znaju. A tamo nije bilo protesta, nego to kad dolazi neki strani državnik, oni su preventivno sklanjali se potencijalno neprijatne. Ali ovdje imate jednu zamenu, jako bitnu, stvari, dve slike. Imamo sad sliku ovih protesta u Britaniji. U jednom danu 400 uhapšenih, 500 uhapšenih, prebijenih. Svi u zatvor izlaze, govore, svi ćete platiti za ovo što radite, ovo je nedopustivo. A onda imate sliku u Srbiji, protesti oni ispred Skupštine kad su policajicu ono jadnom polomili obe noge, kad su bacili na njega celu onu ogradu, onu konstrukciju metalnu, polomili čovjeku obe noge, 78 povređenih policajaca i 5 protestanata. I onda ovi Britanci koji sada masovno hapsuje svoje građane, kažu mnogo su zabrinuti, prekomerna upotreba sile, mnogo su zabrinuti za stanje ljudskih prava u Srbiji, a u svojoj zemlji, znači, rade to što rade. Vidimo sad kako izgleda njihova demokratija. Kad je kod njih bilo kakva kriza koja je nastala zbog toga, znamo zbog čega, zbog ovih ubistava dece, što je užasna stvar, naravno. A hoću da kažem, to su ti dvostruki aršini. Sve što je njima dozvoljeno, kod nas su oni zabrinuti. U stvari, to je jedna inverzija, jedna šarena laža i zahvaljujući danas i medijima i mrežama, ja mislim da se mnogo ljudi širom sveta osvešćuje i ono što za njih posebno boli. To što se mi osvešćujemo ovdje, to je za njih manje bitno. Osvešćuju se njihovi građani. Njihovi građani vide razliku šta oni rade i kako to izgleda u praksi. E, kad njihovi građani izađu na ulice i kad vide kako oni manipulišu sada i svojim građanima, kao što manipulišu različitim zemljama gdje su uveli sankcije, ratove, imali prethodnicu čuvenu Amanpour pred bombardovanje kod nas, koja sad dobija nagrade, a na savesti ima toliko toga. Znači, kad oni to vide u svojim zemljama, i u Americi, i u Britaniji, i u Nemačkoj kad se dešava, to je za njih crvena tačka, oni sa tim ne mogu da se izbore. I to verujem da će ljudi i u toj slobodarskoj Evropi, Evropa je slobodarski kontinent, da će oni prosto sami videti kako se manipuliše njima i da prosto će se ljudi kod njih organizovati, pa neće imati vremena toliko da se bave ljudskim pravima zabrinuti u Srbiji, jer Srbija, to je isto apsurd, Srbija poštuje sva ljudska prava, a dok Srbija poštuje ljudska prava, ti isti koji tuku svoje građane brutalno, nagrađuju lažnu državu Kosovo, Freedom House, kako je mnogo napredovao ljudskim pravima. I onda vi stanete i gledate, Kosovo, ljudska prava, to ne postoji. A u to vreme dok im daju nagradu, Kurti puca preko svojih zlikovaca OVK obučenih u uniforme policije, deci u leđa koje nose badnjak. I to su valjda ta ljudska prava.
Pa evo, ako mogu ja da dodam nešto. Ja mislim da nije, ne bi bilo dobro preventivno hapsiti bilo koga. Da, apsolutno. Zbog toga što je Srbija desetinu godina unazad gledano medijski ocrnjena, dakle proglašena za najgoru, za šovinističku, fašističku, ne znam, hegemona, diktaturu, sve najgore što možete... Genocidaši, ubice, sve. Tako da ono što je dozvoljeno Jupiteru, to je kad pričamo o Engleskoj, Nemačkoj, Holandiji i tako dalje, nije volu. Mi smo u toj basni, mi smo taj vo koji je optužen da je vo ubica. Vo je inače plemenita životinja, nema ništa protiv da svi mi budemo volovi, ali ovde u ovom kontekstu je to nešto jako loše. I u tom kontekstu, dakle, Srbija... I mislim da je rukovodstvo Srbije vrlo svesno kakav bi to medijski odjek imalo. I u trenucima kada smo imali proteste na kojima su samo policajci bili povređeni. Podsjećam na onaj poslednji napad na Stari dvor, na Zimski dvorac, malo da ne kažem. Da. Stari dvor. Dakle, tu nije povređen jedan od protestanata koji su satima kamenom... To je bila dosta uzdržana reakcija. Znači, ali, policija je... Satima je trpela. Satima. Dakle, satima dok nije... I na kraju... Dok su bili ugroženi životi i bezbednosti. Rezultat je bio da je bilo nula povređenih demonstranata ili protestanata ili izgrednika, huligana, kako god, i nekoliko policajaca teško povređeno. Kakva je to prekomerna upotreba sile u kojoj policajci bivaju povređeni? Ja to ne, a i za to su bili optuženi. A vidi, samo molim te kada ti nastavi digresija. Tada su, kad su priveli te koji su udarali, ovi su izašli Đilas i ovi Marinika i kažu jadni studenti koji da, su uhapšeni, a mi pogledamo studenti. Ko su studenti, oni svi od 45 do 55 godina, jedan imao 68. A dobro, to su vanredni studenti, večernji školi. Znači, čak i Lazović je za njih, mlađi i Lazović je od njih mlađi student. Imali smo tada i slučaj onog studenta Dimitrije, zaboravio sam prezime, koji se vidi na snimku kako baca neku šipku. On je kasnije uhapšen. Se sećate vi, izvinite. Što... I bila je velika akcija njegovog oslobađanja. Bilo je pokrenuo to sve, ja se dobro sećam. Komanda je bila za juriš, bio je Aleksić, Miroslav Aleksić, Marinika Tepić. Zelenović, ali Aleksić je, mislim, da je bukvalno dao komandu za juriš. Znači, oni su bili prvi... Zelenović je govorio Miki, poguraj. Poguraj, to, ali su oni dali sa Bine, znači, komandu za juriš na Stari dvor. E, sad, pošto ste mi prekinuli, sad moram da nastim. Dakle, nisam za to preventivno, zbog ovih razloga. E sad, što se tiče ovih profesora univerziteta koji promovišu nasilje u medijima, a ovde je gospodin koji se javio, naveo neka imena. Dakle, ja mislim da to ne bi trebalo da bude stvar, ako ne za tužilaštvo, za tužilaštvo svakako to je njihova procena, ali ne za policiju. Ja mislim da to mora da bude pitanje za univerzitet i za profesora univerziteta. Ako profesori Beogradskog univerziteta misle, svi zajedno, koliko god da ih ima, da je normalno da, da decu, mladiće, devojke, momke, studente, edukuje neko ko promoviše nasilje i ko svaki svoj medijski nastup koristi da bi pozivao na nasilje. Ako oni misle to normalno, to što nije normalno nigde na mogu svetu... Mogu samo da podsjetim nije... na slučaj profesora Dinka Gruhonjića, čija studentkinja Mila Pajić je organizator ovog protesta u Novom Sadu. A i ne samo što mu je studentkinja, možda možete kažete pa nije on odgovoran za svoju studentkinju. Ali ono što on promoviše, to spas. Pa ona je njega branila svoje vremena. To pas sa maslom ne može pojede. Dakle, on je direktni promoter antisrpskog šovinizma. Direktni promoter, dakle, verske i nacionalne netrpeljivosti. Dakle, direktni protiv govora mržnje koji je zakon zabranjen. Novinar je medijski ličnost, nije samo profesor. Da. I sad, pazite, i on je navodno nekakav profesor. Profesor, Bože me sačuvaj, bez jednog uslova da bude profesor. To je komedija od profesora. To može slobodno da me ovaj tuži za to. To je komedija od profesure. Znate šta profesor treba da ima u svojoj biografiji da bi bio profesor univerziteta. Ovo je smejurija. Ali se nalepi titula i onda se maše njome. O vidi, ja sam profesor. Dakle, nevezano za to što rade pojedini profesori i ovi koji su stvarno nešto tu doktorirali, ne znam šta, na, recimo Jovo Bakić, na, recimo Teodorović i tako dalje. To je sramota univerziteta na kome rade. Bio on beogradski, novosadski i koji god. To je sramota univerziteta i svih profesora koji tu rade. Iako ti ljudi koji tamo rade ne osjećaju potrebu da kažu aman čoveče umukni više s tim, ne smeš to da radiš, ne dozvoljavam ti da promovišeš nasilje, daj ostavku pa idi tuci se s kim hoćeš na ulici i primi posledice koje to donosi sa sobom, ali ne možeš kao profesor Beogradskog univerziteta da promovišeš nasilje jer to ne možeš da radiš nigde u Evropi, to ne bi mogao da radiš nigde u Americi,
nigde u civilizovanom svetu, pa ne bi trebalo ni u Srbiji da radiš. Ne, ovdje imate da. Jedan tajac, niko neće samo nikom da se zamera, te neke univerzitetske komisije koje manje postoje, se prave blesave. Da, to malo... I to je sramota. To je devalvacija intelektualnog i tog naučnog i univerzitetskog razmišljenja na svaki mogući način. Da. Da stavimo malo to u kontekst, da kažem, naše teme i te kampanje koja se vodi i iz zemlje, iz regiona, gde je cilj, čini se, potpuno dehumanizovati Vučića, da on nije živo biće, da nije čovek, da nije nikakva greota njega kao, ne znam, neku bubašvabu ukloniti, kriminalizovati ga, da je on kriv za sve i svašta i tako dalje. Imamo ovaj, pre neki dan smo mi imali vest, sećam se te vesti, u roku od 24 sata Slobodna Bosna je objavila pet tekstova samo o temi Vučić-Litijum. Ne računamo tekstove o Kosovu i Metohiji, o, ne znam, da Srbija ne uvodi sankcije Rusiji. Znači, pet tekstova. Znači, oni prate ove proteste koji su bili po gradovima u Srbiji, bukvalno iz minuta i minuta. Pa, Dejane, oni moraju to da prate. To je druga država, oni prate u susednoj državi. I uopšte nije tema da li će njih zbog geografske blizine litijum ugroziti, nego je tema politička. Ali kako... Oni su suorganizatori toga, moraju da prate, moraš da razumeš. Da. Kako ovaj... Evo to sad što si ti rekao je suština. Njihovi gledalci, čitalci, konzumenti tih medija u Bosni, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, ove vijesti, njih, ja mislim, po definiciji ne zanima šta radi Vučić svaki dan. Znači, vi kad pogledate analizu broja koji si pomenuto u jednom danu za tih pet, ali to su stotine hiljade naslova. O samo jednoj temi. O jednoj temi. To su hiljade naslova. Mi smo to brojali, bude u danu i po 250 nekakvih naslova u svim tim medijima. Ali ovdje jedne strane novine. Jedne strane novine, da. O jednoj temi, o predsjedniku susedne zemlje. Zašto je Vučić toliko bitna tema za njihove građane? Logično je bilo, nije, napravimo, pogledamo kod nas. Da li se mi bavimo bosanskim političarima? Koliko Republika je imala tekstova o Bećiroviću? Ja mislim, ako smo imali jedan mesec, to je pitanje i to vjerojatno oko Srebrenice, ovo kada neku izjavu koja je zapaljiva. Ili, ne znam, o Plenkoviću, o Milanoviću, koliko imamo tih tekstova? Znači, kod nas je ta razlika je bukvalno 1000:1. Znači, iz prostog razloga, Srbe ne zanima što oni rade. Znači, naše čitaoce ne zanima što oni rade. Znači, ne verujem da njih zanima, ali ovo što reče Krle, agenda je ta da mora to da se radi. Znači, oni svojim građanima prisilno guraju temu Vučića, oni mu na neki način u jednom delu i prave popularnost. To je ova posledica toga što rade, ali to nije njihova želja. Njihova želja je da ga satanizuju, da ga uništavaju. Ovo što si rekao, da ako ga sutra neko zgazi i ubije, da je to normalno, da ga kriminalizuju, da to bude sutra ubistvo, ne da je Bože, kao obračun mafije. Jer njega ovi odavde političari... Da taj ko bi to uradio bude heroj. Da, da. Ali to je prosto jedan sistem tog takozvanog hibridnog rata koji ima, ja to volim da podelim u te četiri faze. Jedna faza ili jedna trasa puta su mediji, što o čemu sve vreme pričamo, gde rade tu tabanu priču. Drugi pritisak, te grupe za pritisak, su političari i regionalni i domaći koji prepisuju i citiraju te medije u našim takozvanim medijima, u parlamentu i svuda na konferencijima gde oni to govore. Treći model pritiska je gde ti isti političari iz ove druge grupe, drugog modela, traže da se ugase fabrike, da se zatvore radna mesta. Imali smo da su tražili od izvestioca ovog, u stvari ovog Saracena nemačkog, da zatvore se nemačke fabrike. I imate na kraju tu četvrtu grupu, a to je mafija, gde drže na slobodi jednog dona mafijaškog, da tako kažem, koji je neverovatno svim službama sveta ne mogu da ga uhvate, a drže ga da bude taj koji će po potrebi da opali taj metak što je već planirao. Taj mač koji visi Vučiću iznad glave. Mač, i da on opali taj metak i da to bude sutra kao obračun mafije. A ovdje ga kriminalizuju. Znači, tu imate jednu mašineriju koja radi 24/7, 365 dana i u jednom danu, ja mislim da je to sam Vučić rekao, u jednom danu na mrežama, mreža sad postave to novo ratno polje, na mrežama se objavi oko 3 do 3,5 miliona različitih komentara i postova o Vučiću u regionu. Znači, to je prosto jedan
To je nemoguće na to odgovoriti. Ne postoji mogućnost da se branite od toga. Ako biste se toga branili, ništa drugo ne biste radili u životu. Ne može, stotinu Vučića ne bi moglo da se, sa ovakvom energijom ne bi moglo da se odbrani od toga. Znači, to je jedna priča koja ide svojim tokom, oni to rade, oni za to dobijaju različita sredstva, različitu podršku i prosto ja tu ne vidim nikakav kraj. Kraj toga je jedino što Vučiću ostaje srpski narod. Ostaje narod svuda, srpski narod koji to vidi, koji to rezonuje i koji kaže nećete, mi ćemo biti ta brana da vi vaše, ta vaša zlodela i to rasparčavanje Srbije uradite i to ne napadaju oni Vučića što je sad Vučić njima kao Vučić smetnja. Njima je smetnja ova Srbija koja je drugačija. Ova Srbija koja je lider u regionu. Ova Srbija koja dobija najviše investicija stranih ikada. Ova Srbija koja gradi ove puteve koje će ovi sutra da blokiraju. Koja gradi brze pruge koje će ovi sutra da blokiraju. Znači njima smeta ta Srbija koja je otišla mnogo daleko u odnosu kako su je planirali. A ona Srbija koja se svima izvinjava, koja uništava svoje tenkove, koja topi oružje, koja katanči fabrike, pa ta Srbija bi bila divna. Kad bi se vratila ta Srbija, pa oni bi tu Srbiju stavljali, dali bi neke nagrade u Zagrebu i u Sarajevu. Tako da, to je ključna stvar i to ljudi treba da znaju, a mislim da je naš narod, nažalost, kroz istoriju koji je suočen s raznim teškoćima, jako našeg čoveka ne može prevariti, jako on to dobro rezonuje i jako dobro zna da ceni ovo čemu priča. Ako se ne varam, imamo na vezi Cecu. Ceco, dobar dan, dobro večer, da li se čujemo? Dobar dan, čujemo se. Odakle nam se javljate? Iz Beograda. Dobar dan. Obzirom da imate dobre goste, sjajne goste, a i sutra su ovi protestići, kako biste vi rekli, uvijek dobijem ideju da vas pitam dve stvari. Nadam se da ću moći da dobijem odgovor koji će me zadovoljiti. Da li postoji zakonski način da se ukine N1 televizija, koja je najveći trovač. Ne bih dalje da dužim na tu temu, svi znamo šta oni rade. Drugo pitanje je šta radi pravosuđe? To je tema kojom bi možda neko, ako možete, ako imate sagovornike na tu temu, čak iz pravosuđa, šta su oni radili do sad? Toliko direktnih, indirektnih pretnji predsjedniku, koji nije samo predsjednik, on nije Vučić, on je institucija. U pojedinim situacijama su reagovali, ako se sećate, neki ljudi koji su mu... Ma to je sitno, pa šta je sa ovima drugima, mislim, imate, da ne pominjem ja i Bakiće i raznorazne Bakiće. Pa mislim, toliko ih je da zaista treba otvoriti jedno krilo tamo negde u Padinskoj skeli i sve to potrpati. Jednostavno, ne rade ništa. Ako u koga nemam poverenje, u koju instituciju ovde u ovoj zemlji, a rođena sam ovde, u Beogradu, u starom delu grada, u Gospodar Jovanovoj ulici, nemam u pravosuđe ovo ovako kako je sad. Toliko od mene, hvala najljepše. Ceco, hvala vam. Prilično jasan i oštar stav je imala Ceca. Postavila je jedno pitanje koje ja lično nisam siguran da bi to trebalo raditi, čak i da je zakonski moguće na ukidanje N1. Evo, ja bih dao predlog. Dakle, ja mislim da je neodrživa stvar u Srbiji da postoje prvi i drugi razred medija. Da postoje medije ove iz druge kategorije koji moraju da budu prijavljeni kao mediji, koji moraju da plaćaju porez i koji moraju da poštuju zakone Srbije. I da postoje ovi iz prve kategorije koji ne moraju da budu prijavljeni kao mediji, koji ne plaćaju porez i za koje zakoni u Srbiji apsolutno ne važe. To je elita. I koji su iskoristili neke rupe u onom prethodnom zakonu da mogu navodno da se registruju kao strani mediji iako proizvode program u Srbiji. Dakle, ta neravnopravnost medija je neodrživost. Dakle, svi mediji treba da... Njih je nemoguće prijaviti REM-u, je li tako? Nego moraš nekom holandskom, luksemburskom... Ti mediji nemaju urednike. Dakle, tamo je svako onaj ko je na poziciji urednika je nazvan direktorom. Dakle, i sad on je direktor. Šta to znači? Ne znači ništa. Ali ti ne možeš da ga tu... Ti kad tužiš za klevetu, na primjer, mediji, da tužim Dejana ako je urednik ili Sašu ako je urednik. I on ide na sud posle toga, jer je urednik, a piše mu glavni odgovor, znači on je odgovor. I onda se on brani i tako dalje. Znamo, Saša, ja ovdje, kako to izgleda jako dobro. Kad vas kleveće N1, ja sam imao jednu klevetičku emisiju od sat i po, u kojem su grupa ljudi
Dakle, da, vi ste bili jedan od junaka. Ja sam samo jedan od junaka, bilo je desetine drugih, ali evo moj slučaj. Dakle, desetina ljudi, od kojih 9 od tih 10 nisam video nikad u životu, su govorili o meni ad hominem sve najgore uvrede koje su mogli da smisle. Dakle, lično, ne, nisu govorili, rekao bio na Informeru, pa rekao to netačno, slagao. Rekli su slagao, da ste loš lekar. Ne, ne, sve što... Neko je rekao čak, znači, sve. Čak i to je znao da, neko. Čak da. I to. Da. I da sam loš muzičar, i loš lekar, i loš čovek, i očajan drug, i loš komunista. Sve sam najgore bio. I sad, pazite, ja nisam inače sklon tužakanju, jel, i po prirodi, a i bio sam savjetnik predsjednika za medije, pa mnogi ljudi iz medija znam i, kako bi rekao, razumem njihove posao i tako da. Nisam sklon tome. Ali tad sam pomislio, majke im, da tužim. I onda sam pomislio da je to strašno komplikovana stvar, jer ne postoji urednik. Sad bih ja morao da jurim tamo po Luksemburgu tog nekog da. Johna Smitha koji se predstavlja kao urednik, koji nema veze, koga tamo ima svoje neke advokate. Sad ja treba se rvem sa, da. Bez advokata. A ne možeš pravog urednika Šolaka da tužiš, jer on pa sa kriven. Šolak pa nije urednik. Ili nekog od ovde ovog vlasnika opozicije koji kontroliš. Da, sa njim, da. Dakle, da, sad kad je ovo spomenuo, kad ste ovo spomenuli, gledali ste, svi videli ste Sergeja Trifunovića kako je objašnjavao kako je on bio žrtva cenzure na N1 i da je direktorka N1 zvala nekoga u Luksemburg da skine emisiju na kojoj. Trifunović je kumavčio zato što su mu skinuli neku emisicu. A nije sad i po 10 ljudi vršilo linčovanje. On je drag gost i prijatelj kuće bio, ali je rekao nešto što nije smeo. Dakle, ja mislim da u ovoj državi ne smeju da postoje da postoji segregacija medija. Na one koji imaju sva prava i nikakvu odgovornost, i na one koji moraju sve da poštuju što postoji. Dakle, svi moraju vedeti da imaju ista prava. Potpuno ista. Ono što važi za Srpski telegraf mora da važi za Informer, za Politiku, za N1, za... Dakle, ne sme da bude te vrste. I ja mislim da je to nešto što biste vi, novinari, morali da insistirate. Da. Ne da se ukine bilo ko... Ako, mislim, to je sad već pitanje za tužioca, ako je baš prevazišao neku meru u govoru mržnje i propagiranju ne znam čega... To je pitanje za tužioca. Ali vi morate da insistirate tome da budete ravnopravni sa svim drugim medijima. Ništa više, ništa manje. Ništa da vi budete privilegovani. Ali, nego da oni Saša, ne smiju da budu privilegovani. Ako mi dozvolite, mislim da će biti odličan šlagvort. Isto se i onda tiče N1, pa bih vama dao nekako dovelo reč da prvi počnete. Jedan video jako dobro ilustruje, da kažem, tu uređivačku politiku N1 i njihov regionalni uticaj. To je bilo sada prilikom obeležavanja 29, ako se ne varam, godišnjice zločinačke akcije Oluja. Oni su, da kažem, imali onaj program ujutru iz tri studija. Ajde da pogledamo kako je to izgledalo. Vrlo je zanimljivo, pa možemo da prokomentarišemo. A u ovim smo trenucima zajedno u sva tri N1 centra. U Beogradu je moja kolegica Mija Bjelogrlić, u Zagrebu moja kolegica Sandra Križanec. Mija, Sandra, dobro vam jutro. Dobro jutro. Mija, idemo prvo do tebe. Koje su to glavne teme kojima se bavi jutro iz Beograda? Sretno, naravno, aktuelno, zanimljivo. Mija, na to smo i navikli. Sretno kada je u pitanju današnje izdanje Novog dana. Jednako sretno, vjerujem, aktuelno i zanimljivo. Biće i iz Zagreba. Sandra, šta ste nam pripremila? Hrvatska je jučer proslavila Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja i 29. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Oluja. Uz prigodni program Nebo nad Kninom i Hrvatskom proletjeli su novi Rafali. Ipak opći je dojam da je ove godine u Kninu manje ljudi bilo nego inače, ali oni koji su bili prisjetili su se svojih najmilijih koji su izgubili, a državni vrh još jednom naglasio ovu važnost akcije Oluja. Ovo je uslovno rečeno, da kažem, srpska televizija, je li tako? Da. Znači, ona je to, centrala je u Beogradu, u Srbiji, većina gledalaca su jeli iz Srbije. Imali smo jedan događaj koji je živa rana na telu srpskog naroda i Srbije. Svetno, svetno. I vi imate ovakav, da kažem, iz tri studija da je udruženi, ja bih ga nazvao zločinački medijski poduhvat. Ja ne znam šta bi bilo sretno za Miju Bjelogrlić, to je ćerka valjda Bjelogrlić. Ona se smejala prilično, onako srdačno. U tome srdačno, da. Šta je smešno u tome što je proterano 250.000 Srba
sa svojih vekovnih ognjišta i šta je smešno što je ubijeno 2000 nemoćnih i staraca. Samo u ta dva, tri dana. Šta je tu tačno smešno u njoj, ja to ne mogu da znam, ne mogu da uđem u njenu glavu, ali je nekako, vi vidite ono što se kaže, ne znam ko je to jednom rekao, raduj se sa svojima. Tako da se ona to u suštini raduje sa svojima. Meni, ja bi to tako nazvao, oni prosto rade taj posao, oni to više i ne kriju. I ovo što smo pričali, što sad i Krile pričao oko tih dvostrukih standarda u medijima, vi imate to bukvalno otvorenu mogućnost da govorite sve najgore o svojoj zemlji, da lažete sve najgore o svojoj zemlji, da podržavate sve neprijatelje svoje zemlje, da veličate sva zlodela koje su činjene na vašem narodu, I da to radite sa osmehom. I da je to kao Bogu ugodno. Da podsjetimo gledalce, oni su iz Beogradskog N1 poslali onog malog s naočarima, onog nepristojnog. Sa novog, Željka Veljković. Nekog, tog malog, nove, jednog su poslali. Da, njega su poslali ja tamo. Ja mešam koje da, pa sve to isto. Da. Oni su ga poslali u Knin da on kao izveštava. On se inače proslavio što je sa onom u Bućinom pričao na albanskom. Kad su valjda trebali taj Mirdita festival da drže na N1, što sam ja predlagao da se tamo održi festival na njihovoj televiziji, tu su opet među svojima. Tako da, nas tu ne može više ništa da iznenadi. Oni su to dno probili odavno i sve što rade, to više, apsolutno, ne treba, ovo što rekao čovjeka gledateljka, ne treba da se oni zabrane. Oni treba da postoje, da ih vidimo. Njih treba držati ovako na ruci, da ih stalno gledamo, da bismo vidjeli razliku između njih i nas. Nama je to od krucijalnog značaja i zbog ovoga što inače ne bi zabranjivo nikad medije, pod jedan i pod dva, što oni ovakvi kakvi su treba da postoje, da ih svi gledamo, da vidimo kako probijaju to dno sramote svega antisrpskog i svega što rade, da to ceo narod vidi i da zna. Ja da se pitam, ja bi njima dao frekvenciju da to ljudi gledaju. Da gledaju kako na koji način, da ovo ljudi svi vide. To treba svi da vide. Da vide kako se to novinarski radi, pa, Saša, novinarski kako se izveštava. Treba im dati frekvenciju istog trenutka kad dobiju frekvenciju u Luksemburgu. Slažem se s tim, nego ja sad Lupa kažem... Lupa je da nemaju frekvenciju u matičnoj zemlji, a imaju u Srbiji. Ne treba ih zabraniti. Nikad ih ne treba zabraniti. Treba ih pustiti da rade ovo, da se vide. Imamo na vezi, ako se ne varam, Duška iz Austrije. Duško, dobro veče. Dobro veče, Bokunović ovdje. Dobro veče. Ma, htio bih da vas postavim par pitanja. Malo pre gospođa Ceca postavila baš dva bitna pitanja koje sam htio i ja da postavim. Ali, brine me jako situacija za sutra, zbog ovog što će se desiti ovog protesta i smatram da se crno nebo jako crno nadilo nad nama. I smatram da previše malo činimo da bi spriječili ove strane utjecaje ili da li su to utjecaje iz centra naše Srbije, da su to ljudi koji su dobro plaćeni da nas unište, a da mi nemamo još pojma, niko ne govori o tome ko je platio tim ljudima, kako da ih spriječimo. Tužiteljstvo se ne uopšte ne javlja, ništa ne reaguje. Na televiziji, na državnim medijima se vrte jedni te isti ljudi, njih možda 10 svaka čas, jako ih poštujem sve, ali jedni te isti ljudi koji pričaju uvijek jedno ti se to treba ovo, treba ono, ali mislim da se jako, jako malo radi, da je naš priječnik Vučić u jako velikoj opasnosti. Mislim da bi trebali malo više podmeru, recimo ko što je bar zemlja Rusija, što je poduzela da se uporezuju te nevladine organizacije, da se spriječi dotok tog novca ili da se zna odakle dođe, ko to financira, te zlotvore koji ne znam zbog čega žele nas da uništi. Mislim da je zbog toga, zbog našeg napretka naravno, šta je njihov još, šta je naše ljude ponicao da tako zaluđeni veruju u to i da srljaju, da ponovo imaju plate koje su imali pre 12 ili 15 godina, da ponovo zatvorimo fabrike, da ponovo nam ne voze brzi vozovi, da ponovo deca idu u stare škole. Ja ne znam, narod ko zaluđen. Htio bih da postavim pitanje šta je sljedeći korak. Ima li nešto jače da će se desiti u ovoj našoj Srbiji? Imamo li mogućnost da se uopšte odbranimo od unutrašnjih neprijatelja? Hvala, imamo. Ta mogućnost se zove izbori. I to je, da kažem, najjače oružje protiv takvih stvari. Ali nije baš mnogo efikasno. 10 dana posle izbora, stara pesma. Da. Evo, Duško je imao zanimljivu jednu opasku i
predloga, to je da se pojedine nevladine organizacije, da se nekako, da kažem, uvedu u neki registar, da bude jasno ljudima koji ih finansira, u čijem interesu rade. Tu govorimo, da kažem, pretpostavljamo nekom aktu sličnom onom koji je donet u Gruziji, zbog čega je tamo, da kažem, pokušana obojena revolucija. Ja reči da... neću o kopiji američkog akta od pre 100 godina. Pa kažem, ono što važi za Ameriku ne može, neće važiti za Srbiju. Dakle, oni mogu da zabranjuju koga hoće, mogu da uvode marihuanu, da legalizuju, drugi ne mogu, dakle. I razne druge stvari. Dakle, mogu da imaju smrtnu kaznu, a drugi ne mogu da imaju. Dakle, oni mogu da ne poštuju Haški tribunal, odnosno da nemaju jurisdikciju Hag nad njima, a Srbija ne može to. Dakle, moramo da naviknemo da taj međunarodni dupli standard će postojati do godina velikih sila koje mogu da kažu da to kod nas ne može da proći. Ali ovdje je druga stvar. Dakle, nisam iz ukidanja ovih nevladinog sektora. Mislim da on kako bi rekao, ne ukidanje, koliko... nego prosto... Ne, da ne kažem... sektora, nego pojedinih da. NGO-a. Dakle, ja sam pre neki dan sam video jedan sramotan, dakle, Helsinki odbor, već kako se zove za ljudska prava, sramotan saopštenje na dan kada je bila ova komemoracija žrtvama našim Oluje, gdje je saopšteno kako je to zloupotreba žrtava, ne znam, sramotna zloupotreba žrtava. A nisam video saopštenje kad se Hrvatska slavi to ubijanje i proterivanje Srba, da je to nešto sramotno. To je očigledno njima veoma, veoma drago srcu. Dakle, te stvari su toliko odvratne i dobro to kaže Saša, to treba objaviti, ne treba to ukidati. Dakle, to je toliko sramotno, to je toliko odvratno, to je toliko bedno da vi komemoraciju gde popovi čitaju Oče naš i, ne znam, molitve za pokoj duši i političari održe prigodni govor, da je to zloupotreba žrtava. A ona ustaška Terevenka za dom spremni i pevanje ustaških pesama o klanju Srba, to nije sramotno. Mislim, to je jednostavno odvratno. I to moraju građani da vide. Mislim da je to korisno za građani. Nije korisno što to postoji na svetu. Nigdje i ne postoji, osim ovdje na ovom našem prostoru, takozvanom. Ali dobro, kad već postoji, da to građani vide. A što se tiče... Samo da kažem da umeđu vremenu je stigla i potvrda iz predsjedništva Srbije da je i predsjednik Vučić obavešten od strane ruskih službi. Ovo što smo objavili, što je Sputnik objavio, znači da se sprema, da kažem, prevrat. Ja imam neka znanja o bezbednosti. I još jednu stvar da kažem, mi ćemo uskoro, u nekom trenutku ćemo da se uključimo na otvaranje tunela u Iriškom Vencu, gde pretpostavljam da će predsjednik Vučić tamo komentarisati to. Ja samo hoću da sam dođeš na ono što je Krila rekao, vezano je za ovaj zakon gruzijski koji si ti pomenuo, a od naših gledalaca koji su se uključili, jedna gospođa, mislim da je pominjala Orbana, i vidim da su svi gledalci nekako radikalni u smislu da im je prikipelo sve ovo što se dešava. Jeste, svi traže neku reakciju. Jer sutra će, i to je nekako prirodno, sutra kad čovjek ustane, sutra je subota, lep dan, i sad mi svi u Beogradu moramo da se opet će nam ukrasti još jedan dan, ili još dva, tri dana ako planiraju to da urade. Znači sad svi moramo mi ponovo, hiljaditi put, da svoje dane da se akomodiramo prema Čuti, prema nasilnicima, prema Đilasu, Lazoviću i ostaloj kompaniji, mi opet moramo svoje živote da gubimo na njihovu zafrekanciju, na njihovo iživljavanje, njihove prazne promašaje, i to tako ljude iritira, to je jasno. Međutim, s druge strane, ovaj zakon, sad sam se setio toga, pre tri dana je bio prilog na ovim luksemburškim televizijama o kojim pričamo o Orbanu. Jer Orban, a Mađarska donosi taj zakon, isti zakon, i oni su se mnogo zabrinuli za stanje prava u Mađarskoj. I sada napadaju Orbana koji hoće taj zakon, koji je već donešen taj zakon, da se zna odakle ide novac, da se zabrane ti koji rade protiv države Mađarske, a Mađarske da podsjetimo u Evropskoj uniji, i sada N1 odjednom se seti da i tome posveti, pouključuju neke stručnjake iz Budimpešte koji se javljaju pa pričaju o ljudskim pravima, pa cijela ta... E, čak i Mađarska to radi, a Srbija ne radi. I opet Srbija je, čak i sa te strane, Srbija nikog ne zabranje. U Srbiji može se čuje svačiji glas. Meni se jako sviđa na Informeru, vi puštate sve što oni pričaju. Vi puštate njihove, vama je pola programa, su vam prilozi N1 i Nove. Puštate sve što oni govore, kod njih toga nema. Znači, nema tu šta da se krije. I to je na tragu ovog što ja pričam.
Treba to da ljudi vide, treba da znaju šta misle, treba da znaju šta nam misle, treba da znaju šta nam spremaju, treba da znaju da se vidi ta mržnja prema svemu srpskom koja izbija iz njih u svakoj rečenici, u svakom prilogu. To treba puštati svaki dan. Ja bi to puštao na dnevniku, posvetio bi im, dao bi im još jedan dnevnik na RTS-u da se to vidi, da ljudi vide to. Jer mislim, posle toga, oni kukaju o slobodi medije, kao nemaju medije, nemaju toliko medija. U istoriji opozicija nije imala ovako otvoreno broj medija da radi za opoziciju 24/7. U istoriji srpske države nije bilo to. Ali oni što više medijima budu, njima pada rejting. I na izborima gube još više. Znači, za njih su mediji pogubni. Za nekog ko ne ume ništa da kaže šta će im u mediji, on ispadne glup. Znači, mediji služe za onoga ko ima neku ideju, neki program, nešto da savjetuje, nešto da predloži, nešto da koriguje, da kaže nešto kapitalno što će ljudi da kažu vidi ovaj čovjek pametno priča, daj za njega da glasam. A oni imaju sve medije sveta i Evrope i Balkana. I nula bodova. Ali opet su žrtve. Znači oni mi smo imali jeste, mi smo imali zaista u posljednje vrijeme nekoliko jeste, imali smo nekoliko ozbiljnih pretnji predsjedniku Vučiću. Imali smo Srđana Škora koji bi ga njega i njegovog sina Danila tuširao uranijumom. Imali smo Tamaru Skrozu koja žali što on i ostali ljudi iz vlasti što su pretekli, što nisu ubijeni u toj noći. Dobro, nije ona rekla ubijeni, što nisu nestali iz... Pa ona je u nekom trenutku rekla da ona, ja sad neću da kažem da ne bismo imali problema, a onda kaže da se probudimo u Srbiji bez tih ljudi. Ali svi znate šta mislim. Da, to je to. Što... Dobro, okej. I uvijek ima da kažem, posle toga sledi taj isti scenario, izvučeni smo iz konteksta, crtuju nam metu na čelu i nisu to ozbiljne pretnje Vučiću daleko. I nismo ni to sloboda mišljenja. A to se sad prelilo i na Slobodnu Bosnu. Sad i Slobodna Bosna je počela da kuka kako Informer vodi kampanju protiv njih i tako dalje. Da vam kažem, pošto ste više puta pomenuli o Vučiću bezbednost, ja mislim... Da, pošto sam bio savjetnik predsjednika jednog, pa imam neku edukaciju oko toga. Dakle, oko Vučića bezbednosti vode računa i vojne službe, kobre i civilne ove policijske, civilne u smislu ne vojne, nego nisu oni civili, ali su policija, BIA i sve moguće bezbednostne službe kod nas. I ja mislim, oni to su vrhunski profesionalci. Oko njih ja nemam zebnje. Ja imam jedinu zebnju oko toga što je Vučić dosta neposlušan, nedisciplinovan i svojeglav. I nehajan prema svojoj bezbednosti. Tu me podsjeća, u stvari, Đinđić je bio potpuno nehajan. Posle atentata, pokušaja atentata kod Hale Limes, dakle, kada su ovi što danas su protiv litijuma, juče bili protiv nasilja, a prekjuče protiv poplava, dakle, kad su ga pretvarali u zlog demona, takođe kao što danas rade Vučiću, dakle, i kad su govorili o Hali Limes kao na meštaljki, kao samo promociju Đinđićevo i tako dalje, on je govorio, ma kako, šta me, uopšte me to ne interesuje, idem dalje, išao, na štakama, išao negde u Bosnu i Hercegovinu, negde išao, na neki događaj, ne sjećam se. I bio potpuno nehajan prema tome. Nije rekao, daj, postoji mogućnost, čovjek je hteo da me ubije, znači postoji opasnost, daj da... Ne, on je rekao, ne interesujem. E sad, ja se bojim da Vučić ima tu taj element svojeglavosti koji nije dobar. Sjećamo se svi otvaranja spomenika Stefanu Nemanji. Kad su mu rekli nemoj, on je rekao baš hoće. On je prvo odbio da ne, da se ne pojavi, a onda je odbio da i da nosi pancir ako se ne. To je problem, ja mislim, za te ljude koji to rade. Ja mislim, ja da sam u njegovom obezbeđenju, na tom događaju, bih bio crnomanjas na početku, a izašao bi ovako veo kao sada. Tako da ne zavidim im na tom poslu, ali mislim da bi trebalo apelovati na predsjednika, pošto on nije jedinka za sebe, nego institucija, da mora da sluša te ljude. Dakle, oni su jedini organ u ovoj Srbiji koji može njemu da naredi. Mi njega često čujemo, on kaže ja pobegnem nekad ljudima iz obezbeđenja, provozam se škole. Zamislite kako ti ljudi dobijaju stres za pobegu nam predsjednika. A njima je posao da ga imaju na oku, u vidi, u onom. Dakle, ne sme to da radi. I to je nešto što me zabrinjava. I kad on čuje ove pretnje, njegova prva, siguran sam, ne znam ga baš toliko dobro, ali ovako sam stekao, da on prvo što bi rekao jeste, baš me briga. Sutra ću baš da idem, ne znam, na otvaranje. I pritom ide na ova otvaranja i najavljuje to na televiziji.
Ne samo, znate, da. On nije bupnuo negde na neku gradilište po sliku i doviđenju. Nego najavljuje, u 17 idem tu i tu. Da. To je jako. Imamo na vezi Dragicu iz Kosovske Mitrovice. Dragice, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Zovem iz Kosovske Mitrovice. Dragica, veliki pozdrav za vas sve. Hvala. Čast mi je da se uključim i da budem gost večeras vaše televizije. Fantastični ste. Znači, kapa dole. Imala bih samo jednu veliku molbu za vas, zato i zovem. Da zamolim direktora Srpskog telegrafa i vas, gospodine Vukeliću, da sutra i večeras stavite ovako, apel iz Srpske Mitrovice, da te aspide koje se spremaju sutra po Beogradu da prave javašluk, dođu u Kosovsku Mitrovicu, da ovde oni dođu, da žive ovde, da se menjamo mesec dana života ovde, mi idemo mesto njih tamo, samo mesec dana, jer ja nemam namere da napustam Kosovsku Mitrovicu, da vide šta je život i kako im je, kako su njihovi mentori nama omogućili i hvala im na tome da naše pare, da uvek imamo šetnu jednomesečno, ponosno, a do Raške, a do Kraljeva, a do prvog bankomata, nama to ne pada teško, mi smo i mnogo gore stvari pregazili, to je nama on sam učinio uslugu, ništa više, to nas ne može da slomi, a te aspide, ti što buču i haču po Beogradu sa 200.000 dinara u svojim džepovima sa mirnim snom, što ujutru znaju kad se probude gde će da idu da haču i da buču, a mi ne znamo kako ćemo jutro da dočekamo. I zamolila bih vas još nešto, da im prenesete javno, ali javno. Juče su na Mitrovačkom mostu pravili neko testiranje kamiona, verovatno za prevoz stoke. Pa neka dođu da sa njima testiraju taj most, možda će im pokazati da može da podnese to. A nama, oni ništa ne mogu. Dok je nama Vučića, dok je nama ovde na Kosovu Informer televizora, Informer televizije, dok mi imamo informacije iz prve ruke, mi se ničega ne plašimo. Mi gazimo napred, mi idemo napred, mi imamo ko nas čuva i mi sa ponosom, ali samo mesec dana bi im dala moju kuću. Dragice, hvala vam mnogo, razumemo, ja apsolutno razumem vašu ogorčenost, imate svu našu podršku i našu ljubav i mi vam obećavamo da ćemo vas i u buduće informisati na način na koji smo i do sada. Inače, moram da kažem, javljaju mi kolege iz režije da imamo zaista veliki broj poziva, ne uspevamo da kažem sve ljude da uključimo, moraju i naši sagovornici nešto da kažu. Zahvaljujemo vam se na velikom interesovanju. Dragica je ovde po meni pokrenula jedno važno pitanje. Mislim da je predsednik Vučić u nekom trenutku pričao o tome. Mi smo odjednom došli u situaciju da nam je ekologija najveći problem. Znači, više niko ne brine o platama, o ovome o čemu Dragica svakodnevno brine. Gde će, o bezbednosti, gde će se probuditi, da li će njena deca imati šta da jedu zato što se budi u neprijateljskom okruženju. Da. Nama je odjednom, nam je ekologija postala najveći problem za ove medije o kojima govorim. Jeste, gospođa Dragica, da ju, ja prvo da je pozdravim i da je odgovorim, ovi koje ona poziva da dođu, oni su u krugu dvojke. I oni samo kad hoće da maltretiraju građane, učinje napor i odu do gazele, a inače su na kafućinu, što bi rekao Šojić, uglavnom su na kafućinu tu u krugu dvojke, to je njihovo obilaženje Srbije, tako da je ona mnogo daleko i njena porodica, ali naši ljudi na Kosovu su danas poslednji geto u Evropi. Mi imamo sada jedan geto u toj savremenoj Evropi, gde se ljudi drže u neprijateljskom okruženju, gde Evropa oštro osuđuje, ništa ne čini, gde Amerika oštro osuđuje, ništa ne čini. I mislim da ti ljudi koji su dole, oni su najveći branioci srpstva
i na Kosovu i branioci Srbije, da vi živite, da se zamenite sa gospođom Dragicom ili sa bilo kim na mjesec dana, pa da gledate na prozor da vam se dete vraća iz škole, pa da se to ponavlja iz dana u dan, pa kad pošaljete dete u prodavnicu, razmišljate da li će da ga neko napadne od ovih koji su tu, da ne govorim o njima šta sve mislim. Tako da samim tim, ti ljudi što su dole, mi moramo o njima da obezbedimo sve. Ja bih čak apelovao, razmišljao sam o tome mnogo puta. Znam da država daje više nego ikada novca dole i to apsolutno podržavam. I kogoda država daje novca nije dovoljno. Čak sam razmatrao da mi napravimo neku ideju u Srpskom telegrafu i da pokrenemo neku akciju pomoći Srbima na Kosovu tako što ćemo odvajati od plata. Ako smo nekada imali onaj dinar za Crnu Goru, za zemljotres, zašto sad ne bi, možda taj predlog da se napravi neki model tog predloga, da se možda ljudi koji su na minimalcu, da oni u tome ne učestvuju, a da svi ostali shodno svojim primanjima imaju neko odvajanje za Srbe na Kosovu, da im se prosto na taj način finansijski pomogne, da oni nemaju nikakvu dvojbu oko toga da li treba da odu zbog toga što nemaju rešena neka finansijska pitanja. Znači, da im bar taj deo probamo, da im taj deo mi osiguramo u smislu da nemaju, kažem, i tu dilemu na svu muhu još da razmišljaju da li će moći da prehrane decu, recimo, ne daj Bože. E, takve stvari su, to je konkretna stvar. A ovo mi da sedimo i da pričamo sa tim ljudima, ne možete da im budete u koži i ovi koje gospođa poziva, ti kad su došli u Mitrovicu, sećam se da su ih oni izviždali ljudi, Ćutu i ovog Aleksića su ih isterali, što kaže naš narod, sa onom motkom su ih isterali, tako da od njih hleba nema. Izvinite, Saša, evo sad mi ovaj javljaju. Idemo sada slikom na Iriški venac, gde predsjednik Vučić obilazi radove na izlaznom portalu tunela Iriški venac. Što duži od Munjenog brda, s kojim smo toliko problema imali lazom, ali stvarno... Imamo dobre vesti za Munjeno brdo. Jedna cev 162 metra, druga 310 metara. Jednu ću do oktobra propići, a drugu obećali su sad do nove godine. I onda Drobnjak pravi doček nove godine u tunelu. Srpski, kada ćemo da otvorimo? Moraju da završe do početka sezona. Znači, maj najkasniji jun. Znači, sezonu ne smije da završe. Drobnjak koji će moći da završe do maja, do Požege. Sve. Ima šta se završi do maja, juna. Završava jel juna. Skopaju sve 5. januara. Ajde da vas zamolim, 100 puta sam molio za taj put. Taj put nam je žila kucavica za cijelu Srbiju. Taj od Čačka do Požega. Odnosno, sad će biti od Lučana do Požega. Samo da vas zamolim da utičete na vašu kompaniju da to, ako je moguće, završe do maja, da sljedeću sezonu letnju dočekamo spremni da do Zlatibora, da do Užice Zlatibora može da se stigne normalno na vreme, da to završimo što pre. To je moja molba za vas, vaše ekspedicije. Mogu je loše hvala, to mogu češće. Sigurno će biti ako je bila vaša molba. Nisam te pitao da mi produžuješ rokove, Drobnjak. Nemoj. A inače, ovde smo izuzetno zadovoljni i brzinom i radom. Izuzetno smo zadovoljni. Hvala, predsjedniče. Ogroman je napredak u odnosu na ono što sam video pre 7 meseci. 7-8 meseci, 8 meseci. Ovo predsjedniče je sve u roku, znači septembra, kraj septembra 26. je završilo sve, osim ovog mosta koji je kraj decembra 26. To je ono što se bunili da izradimo. Tako je, on će biti do kraja decembra. Jel imate vi, ekscelencijo, postoje li u vašoj zemlji neki ljudi koji se bune što gradite mostove? Niste čuli za taj slučaj? To ima samo kod nas, ne vjerujem. Nemoj to da uvozite iz Srbije. To si imao, fađa. Svi se nadi da... Svi se rade, pa svi normalno. Naravno. Svi ljudi se raduju, da. Dobro, a kad idu ovi drugi radovi? Znači, kad je most u pitanju, on ide iz Zeta, to bih volao, kada vreme dozvoli da obiđete, fantastičan objekat. Kad će da se radi do Paragova i Paragova opet mogu raditi? Ako mogu, samo sekund. Znači, nije radi do ovog Zeta. Petrovaradni centar i radimo od tunela prema Iriku.
to je po prioritetima kako nam je izvođač. Što znači da ste poslednju deonicu ostavili Paragovo Petrova radi? Ona je najkompleksnija sa stanovištem rešavanja imovinskog pravnog odnosa. Pa jeste. Veoma skupo građevinsko zemljište. Ali uz pomoć Novog Sada pokrene to i tamo treba. Pa zašto ide preko Kamenice i ovog drugog dela kojim je njihovo dedinje, sremsko dedinje u stvari? Znamo, Novi Sad je primjer kako neka grad, neke okolo su upravo učestvovali, stvarno rade potpuno. Dobro, super. Ovo je, ekscelencijo, velika stvar i hvala vam mnogo, hvala vašoj kompaniji što dobro rade na ovoj trasi. Baš sam srećan. Velika stvar za Srbiju. Ovaj most će kilometar i 7 do Gudina. 1,7 kilometara. Daleko. Koliko traka? 4 traka. Mi smo tu, predsjedniče, kad su šipovi u pitanju na 96%, kada je pilon u pitanju na 40%, kad je sve ostalo u pitanju 70-80%. Nisam se čuo s Muratom skoro, ali dobro ide ovo ovamo prema Loznici. Ja sam to obišao juče, ide izuzetno dobro, 67% asfalta smo ugradili, trećinu zaštitne ograde do Svetog Nikole, kao što je Murat obećao. Ovo prema Gradištu i Golubcu. Ministar Vesić i ja to svakodnevno proveravamo i onako kao što smo najavili ove godine 30 km. Prema Gradištu, čak možda da i više. Videli smo, predsednik Vučić obilazi radove na tunelu Iriški Venac. Vratit ćemo se slikom ponovo tamo kada bude odgovarao na pitanja novinara. Čuli smo, Dragicu, Saša je prokomentarisao, gospodine Krstiću, meni je zaista to što je ona rekla opisala situaciju u kojoj oni žive, s jedne strane, s druge strane ovde, kako je Saša rekao, ljudi iz kruga dvojke ili neki ljudi, opet da kažem da se vratimo na temu emisije, kojima su, meni se čini, na neki način isprani mozgovi. Mi čujemo zaista neverovatne teorije ovde, sumanute teorije zavere. Evo, vi ste i lekar, spomenuli smo već tokom emisije. Tu se spominju neke bebe mutanti, sumporne kiše, znači nešto što zaista veze nema sa zdravim mozgom, ali čini se da pojedini ljudi više uopšte nemaju taj kritički odnos prema tome, nego slepo veruju u potpune budalaštine i da ne postoji više ništa što njima može da promeni mišljenje. Nikakva zdravorazumska teorija. Da vam kažem, svuda u svetu postoje ti neki ekscentrični, da se tako izrazim, ljudi, psihijatrijski upadljivi ili šta god hoćete, ti teoretičari zavere, ti izmišljaoci. Medicinski upečatljivi, sviđa mi se kako je Nikola Parun iskoristio. Dakle, to postoji svuda u svetu, ali nigde ne postoje mediji koji izjave tih ljudi daju u direktnom prenosu 24 sata. Upravo o tome govorimo, o toj poenta. Kampanji. Oni bi pričali negde u svoje četiri zida da nema ovih medija na koje smo upozoravali, lažno nezavisni, koji to obnaruduju i to rade 24 sata dnevno. Samo da ne bude greške. Dakle, ja ne govorim loše o tim medijima zato što su oni opozicioni. Ja mislim da je dobro da u Srbiji postoje opoziciji naklonjeni mediji kao što postoje i oni koji su naklonjeni vlasti. Evo, recimo, sedimo na jednom takvom. To je legitimna stvar svuda u svetu. To su izmislili oni koji su duže žive u demokratiji od nas. Mi sledimo da takvi mediji, da postoji ta vrsta podele. U Americi se točno zna ko je za Trumpa, ko je za Kamalu Harris, ko je za demokrate, ko je za republikane. U Britaniji se tako, svuda u Evropi. Pa nije problem da se to zna u Srbiji. Ovde je problem što postoje mediji koji direktno destruiraju državu i narod, društvo, ako hoćete, na svaki mogući način, pokušavajući da zazovu sukobe ulične i građanski rat. Dakle, to je problem. A ne što je neko naklonjen opoziciji i kritičan prema vlasti. Super, budi koliko hoćeš. Iskoristi taj svoj medij da ti opozicionari promovišu svoje političke stavove, a da ne promovišu nasilje i govor mržnje. Hvala, Nebojša, izvinjam se. Moramo slikom ponovo na Iriški Venac da predsednik Vučić odgovara na pitanja novinara. Ne mogu da kažem ni jednu lošu reč naprotiv, samo dobro reč. Nema tu, to je... Ljudi, pogledajte kako ovo izgleda. Pogledajte, pokažite ovo narodu. Celu smo planinu izbušili. I uspeli da napravimo da se ne ugrožava
ni biljni svet, dakle ni flora, ni fauna, ni biljni, ni životinski svet i da ne pričamo o tome koliko će ljudima biti lakše i lepše da dišu, da im se ne ugrožava vazduh i sve drugo, ali ovo fantastično izgleda. Ovo Novi Sad spaja sa putem Beograd-Zagreb i sa putem Beograd-Šabac-Loznica neverovatnom brzinom. Neverovatnom brzinom. Posebno je dobro za celu Vojvodinu i važno za celu Vojvodinu. Važno i za Beograd i za Mačvu, ali važno pre svega za Južno-Bački, Sremski, ali rekao bih i Zapadno-Bački i Severno-Bački koji mogu ovaj put da koriste mnogo lakše i mnogo brže da izađu nego što su ranije izlazili na važne magistralne puteve. Presuće, mogu da vas ne pitam, kako komentarišete sinoćnu utakmicu sa Amerikancima? Ja živ sam se pojao. Čestitam našim momcima, bili su divni, borili se junački, igrali nemoguću utakmicu, neverovatnu utakmicu. Nikada to ne bih rekao, rekao sam to samo za Šadrinu do sada, ni za kog drugog. Gde je zaslužio pobedu, ja to mogu da kažem i za košarkaša, da su zaslužili pobedu. Presrećan sam bio danas i zbog njih i zbog ove devojčice Perišić koju sam imao priliku da upoznam sad kad smo obilazili ovu košarku. Navijat ćemo za nju sad za sat i po vremena, a preko sutra za vaterpolisti i sutra za naše košarkaše. Tako da... Vodim hajku protiv sudija. Vodim. Vodim. Vodim protiv nekoga, znate, ja sad učim i trebalo bi do kraja godine ili do januara da završim taj fakultet za košarkaškog trenera. Ja sam nekada neuspešno igrao košarku. Ja razumem da vam ukradu jedan korak, kad napravite tri koraka. Ali kad krenete, ne spustite loptu na zemlju, ne napravite samo jedan, nego napravite dva koraka, sudija se pravi da ne vidi. A o faulovima i držanju za obe ruke i Bogdana i Jokića kog su prebili, neću ni da pričam. Ali ovome što je bilo očigledno za svakoga, nema, tu u Americi ne puštaju ovo što je NBA dopušteno. Juče igra se po FIBA pravilima. Jeste, ja sam taj koji vodim hajku. Nastavit ću. Predsjedniče, samo vas pitam da... Znate li koliko mene briga šta će da kažu svi ti... Mene briga da li sam rekao istinu ili nisam. A ja sam rekao istinu? Pa jesam. Ni hao, zdravo, momci. Ako sam nešto slagao, nek mi pokažu. A pošto sam rekao istinu... Pa nije. Predsjedniče... Ali i za vašu su bokserku svirali protiv naše Šadrine, gde je naša zaslužila pobedu. Bilo je 3-2 za kinesku bokserku, trebalo je da bude 3-2 ili 4-1 za našu bokserku. Ali ste fantastični. Jadi, stvarno čestitam. Da, evo, čuli smo ono što smo pričali, predsednik je prokomentarisao delić ove hajke koja je tema naše emisije, ono što smo spomenuli na početku kad su ga napali čak i zbog komentarisanja košarkaške utakmice. Htio sam to da kažem, ali smo otišli u drugom pravcu vezano za ovog sudiju. Ko je sudija taj iz Tuzle, da li je on bio glavni sudija ili ne? On jeste bio glavni sudija, on je vodio trojku. Ali šta je on radio? On se sklonio... I umjesto da donosi odluke, taj sudija, bosanski sudija, on zna da sudi. Nije on neki pacer, kao recimo ovaj iz Paname. Ovaj iz Paname, nema pojma. Pa na kraju krajeva iz košarkaškog je regiona. Ne, on je čak na listi FIBA, mislim, među vrhu sudija. Možda sudi i finale. Ali ovaj iz Paname koga su stavili, to su lepo odigrali da on prepusti, ajde da tako kažem, amateru sudi, da ovaj donosi glavne odluke, a da on sa svojim autoritetom kao predsednik, da kažemo, sudijske komisije u ovom slučaju ili kao vodeći sudija te trojke ne uradi ništa. Nego da žmuri dok ovaj donosi neke odluke. A ovaj iz Paname, znači ono kolonija američka, on tu kao sudi. Znači sve je urađeno od one nepravde da se proguraju Francuzi do finala. Znači da mi uopšte se sretnemo sa Amerikancima, pa do toga da smo mogli da ih dobijemo. Ovo je isto pitanje globalizma. Da zamislite da su oni izgubili od nas, a trebalo je da izgube. To bi bilo, poslali smo sve. Sve što ima Amerika je poslala sa 300 miliona ljudi, sa više registrovanih košarkaša nego stanovnika u Srbiji 3 puta. Sve smo poslali i na kraju moramo da spadnemo da bosanskog i panamskog sudiju
da i oni moraju da šteluju, jer gubimo od Srbije koji smo precrtali, pa hvala Saša, izvinjavam se vama, gospodine Krstiću, vi ste, da kažem, sledeći moramo ponovo slikom da se vratimo na Iriški venac, gde je predsednik Vučić nastavio da odgovara na pitanja novinara. Šid i Beograd-Šabac-Loznica-Autoput, tako da za Novosađane za pola sata će moći da budu već na putu Beograd-Šid i na putu Beograd-Šabac. Neverovatno, neverovatna promena i to lagane vožnje, a ne vrlo problematične vožnje kroz uspone i krivine i vrlo tešku vožnju. U ekologiji, da dodam i to da smo ovim zaštitili i biljni i životinski svet Fruške gore, ali zaštitili i čist vazduh i ljude koji vole da provode vreme na svojoj omiljenoj Fruškoj gori. Brzo napredujemo, brzo gradimo i hvala još jedan put našim kineskim prijateljima na tome. Ovo i jeste deo vizije predsednika Sija i njegove politike jedan pojas i jedan put i naše nove politike zajedničke budućnosti i još jedan put vam se na tome zahvaljujem. Mi ćemo nastaviti da gradimo vredno, da radimo vredno. Sve ovo uspešno plaćamo ne povećavajući stopu javnog duga. Ovo sve donosi bolji životni standard našim građanima. Na kraju krajeva veća stopa rasta nam donosi i veće plate i veće penzije. Ali bih voleo ako vi možete da dočarate, posebno vi koji ste bili sa mnom 3. januara, razliku u odnosu na ono što smo tada videli prema ovome što večeras vidimo. Ja valjda ne umem da sakrijem sreću i zadovoljstvo kada vidim takav napredak u našoj zemlji negde i još jedan put mnogo sam srećan. Čestitam neimarima, čestitam radnicima, čestitam ljudima u vladi, čestitam svima i beskrajno hvala na ovome što na ovako uspešan i dobar način ovo radimo. Hvala najlepše, izvolite ako imate neko pitanje. TVN1, izvinite, molim vas. Moje pitanje se zapravo odnosi na vaše događaje, odnosno vaše predsjedničke aktivnosti tokom čitave ove nedelje. Dakle, prethodnih dana ste imali aktivnosti u večernjim satima, odnosno u terminima kada se održavaju protesti protiv Rio Tinta širom zemlje. Pre dve večeri ste bili u Vrbasu, juče ste se u 19 sati obraćali na Facebooku, evo nas večeras i ovde u tunelu na Iriškom vencu. Pa moje pitanje je da li je to slučajno ili namerno da zakazujete događaj u isto vreme kada se održavaju protesti. Hvala. Zahvaljujem se. Hvala. Molim poštovane građane, ako nisu slučajno čuli, pretpostavljam da je mikrofon radio, pitanje je da li organizujem svoje događaje u isto vreme kada su i protesti. Da li je to namerno? Ne, nisam se sinoć obratio u 19, već posle 20 sati. Sačekao sam da se završe protesti. Baš me je zanimalo, ne morate da vičete, imali ste mikrofon, ja sam ćutao, ni reč vam nisam rekao. Uvijek ste nešto nestrpljivi i nervozni. Volite da kažete ono što vi hoćete, ali ne volite da čujete odgovor, posebno kad vam se ne dopada. Dakle, sinoć nije bilo u 19 sati, kako ste rekli, već je bilo posle 20 sati. Baš sam čekao da se završe protesti, jer sam čeznuo da čujem neke važne poruke sa nekih od tih protesta. Kada sam ih čuo, te značajne poruke teoretičara zavere i neverovatnih priča, šta će sve da nam se dogodi i tako dalje. E onda sam se obratio narodu i moram da kažem, potrudio sam se da se prisetim jednog dela laži koje su političari izgovarali o meni, o vladi, o predsedniku, o državi svih ovih godina, u svemu onome u čemu ste i vi kao medijska kuća učestvovali, od Jovanjice preko korone do poplava, izmišljenih priča o spaljivanju ljudi u visokim pećima koje ne postoje u Lazarevcu, do svih drugih stvari. E sad vidite da ljudi u Srbiji razmisle. Ja bi valjda trebalo da sedim, da se pokrijem ušima i da nigde ništa i ne radim, nego da uključim valjda N1 i da samo gledam vašu televiziju. Pa imam naravno pametnija posla. Znate li koliko je pametnije da dođem da vidim, kao što vidite nisam bio ovde 8 meseci, da dođem da vidim koliki je ovde napredak, da dalji podstrek dam neimarima, da obradujem Srbiju sa tim kako Srbija napreduje, nego što ću da idem i da širim teorije zavere potpuno besmislene prema građanima Srbije. Ili bi valjda trebalo da ćutim, da ne radim ništa.
Da sam otišao na odmor, vi biste me kritikovali što sam na odmoru. Kada radim, kritikujete me što radim. Kažete, ideš i obilaziš. Evo, ja sam dva puta obišao ovo gradilište. A vi ste o jednoj temi. Kroz sve teorije zavere i laži koje ste iznosili preko iz usta političara, nepolitičara, na sve druge načine, dnevno, po stotinu puta ponavljali i to već 2000 dana. Koliko je to? 2000, 20.000, 200.000 puta ste ponavljali te neistine. A mene pitate da li je u redu što ću da dođem dva puta godišnje da obiđem ovako važne radove koji koštaju stotine miliona evra i za koje država Srbije izdvaja stotine miliona evra, ja hoću narodu da pokažem koliko smo se potrudili i šta je to što smo uradili. Valjda je preče da 200.000 puta slažete nešto i raširite teorije zavere, nego što ću ja dva puta godišnje, da dođem i da pokažem narodu rezultate kojim država može da se ponosi. Ja mislim da smo mi, nisam vas opet razumio, opet dobacujete nešto. A pitate me za, pa ja vam upravo objašnjavam, ja sam došao ovde, a nastavit ću ja to. Ako ste mislili to, ja tek od sledeće nedelje planiram da idem u narod. Tek da vas obavestim. Pa mi pošaljete kalendar protesta, pa ću ja da vas obavestim da li mi odgovara u to vreme ili ću u neko drugo vreme. Ali mi verujte na reč. Verujte mi na reč. Gde god se pojavim, imaću više naroda koji će želeti da čuje plan i program za budućnost, a uvek je lako biti protiv. Uvek je lako nekoga opsovati, uvek je lako biti protiv, uvek je lako nešto rušiti. Teško je graditi. A ja volim da se merim sa neimarima, sa graditeljima, sa onima koji guraju zemlju napred, a ne sa onima koji govore kako će dva dana da drže gazelu, kako će tri dana da maltretiraju ljude na pruzi, pa će da zaustave voz ovamo, pa će da zaustave voz onamo i tako dalje. I još se time ponose. I još ste srećni kad maltretirate ljude. I uživate u tome kad se maltretiraju ljudi. Ja nisam. Ja sam srećan kada gradimo puteve i pruge, kada gradimo naučno-tehnološke parkove, kada gradimo fabrike, kada zidamo budućnost naše zemlje, tada sam ja srećan. E, u tome se razlikujemo. I to ću nastaviti da radim još vrednije. Ne nameravam da se odmaram dok još mogu. Ističe mi vreme u pravom smislu reči što vam molim da iskoristite. Još 2,5 godine mi je ostalo mandata. Za te 2,5 godine hoću da postignem što više. Hoću da uđem u istorijske čitanke i udžbenike, da se zapamti to vreme kao najbolje, vreme najsnažnijeg razvoja u istoriji Srbije i uveren sam da ću u tome uspeti. I nikome u tome neće zaustaviti. Može samo da mi se desi jedna nezgoda, da me neko slučajno ubije ili da slučajno umrem u međuvremenu, drugačije me niko neće zaustaviti u te 2,5 godine. Toliko još energije imam da ne možete da verujete. Jesam ostario, osjećam da nemam onoliko snage koliko sam imao pre 20 i 10 godina, ali i dalje imam više energije nego svi ostali zajedno. E, pošto su ovo jedini načini da me zaustave, ja ovo sad ne govorim vama, već političarima koji prete Srbiji, kažem da im je to jedini način da mogu da me zaustave u naredne 2,5 godine. Izvolite. Pink. Dobar dan svima, dobar dan predsedniče. Htela sam da vas pitam da li je istina da su vas ruske bezbednosne službe upozorile da se u našoj zemlji pripremaju masovni neredi sa ciljem državnog udara? Pošto sam pročitala da ste upozoreni i da je to potvrđeno iz vašeg kabineta, pa da li je to istina? Dobili smo danas zvanične informacije iz Ruske federacije, zvaničnim kanalima prenete i donete informacije. Da, da, dobili smo tu informaciju, bavimo se tim. Nadležna je bezbednostno-informativna agencija, ljudi specijalizovani za to i u vladi Srbije i na svim drugim mestima rade svoj posao. Ali da vam odmah kažem, ti koji maštaju da će na silu nešto da urade, neće. Srbija neumitno ide napred, ne mogu da je zaustave i neće je zaustaviti. I nikada je više niko neće zaustaviti. Tako da, to je moja poruka svima, ljudi ne moraju da brinu.
i uopšte ne moraju da sekiraju. Mirno, kod svoje kuće, gledaju sutra naše košarkaše, spremaju se da gledaju finale. Sad će teško sudijama da bude, da li da navijaju za domaćine ili da navijaju za one za koje uvek navijaju, tako da će tu da bude mrtva trka. Tako da, sve normalno. Ja sam zabrinut. Zabrinut sam samo hoćemo li sve ovo stići, da budem iskren. Ja ne znam jeste vi mogli da vidite, ja nikada ne krijem, po mom izrazu lica možete da vidite moje raspoloženje. Ja kada sam ušao u ovaj tunel, mislim da nije bilo čoveka koji nije video najširi osmeh na mom licu. Ja to ne mogu da sakrim. Ja sam toliko srećan da bih sada mogu ovako ogromnim rukama ili da prevedem ručardama zagrli ovaj tunel i sve radnike koji su ovo radili, koliko sam srećan i zadovoljan. Tako da, šta može da mi se desi? Da samo pre vremena odem u istoriju, a da me spreče da budem deo istorije neće moći. Jer još dve godine imam mnogo toga da uradim. Izvolite. RTV Pančevo, Duna televizija. Poštovani predsjedniče, dobar dan, imam jedno pitanje za vas. Do kraja ove godine će za završetak izgradnje autoputeva i brzih saobraćenica biti izdvojeno 2 milijarde evra. To je nedostižno čak i za mnogo bogatije, moćnije zemlje od naše Srbije. Koliko će ovaj koridor preporoditi našu zemlju i kako ste zadovoljni radom naših kineskih prijatelja iz kompanije CRBC? Kako vam beše prezime, izvinite? Zorka Badnjar. Znam da je Zorka, dobro, izvinjavam se. Da vam kažem, mi proporcionalno svoje veličini gradimo najveći broj kilometara autoputeva i brzih saobraćenica u celoj Evropi. Slučajno, a razmislite može li da bude slučajno, imamo verovatno najveću stopu rasta, jer još četiri zemlje nam nedostaju na onom spisku, verovatno najveću stopu rasta u prvoj polovini ove godine u celoj Evropi. To ne bi moglo da postoji, ne bi moglo da bude bez ovoga. I zato sam srećan, zato sam radostan i zato ćemo nastaviti da ulažemo. I nismo odustali ni od jednog velikog, možda nismo krenuli u dva projekta u koja sam se nadao da ćemo moći da krenemo, ali ni od jednog nismo odustali uprko svim problemima. I evo sada vam otkrijem. Posle ovog upada u Kursk, čekat će se odgovor Rusa, očigledno su napravili previde, ali će njihov odgovor svakako biti dodatno još žešći ili veoma žestok. Takođe, možete da očekujete dodatne ukrajinske napade, te će sukob biti još žešći. Na Bliskom istoku se samo čeka dan da se svi pripreme za ono što svi znaju da mora da sledi. Dakle, kada to sve sagledate, kada sagledate činjenicu da cena gasa raste strahovito i zbog upada u Kursku oblast, gde mi sad moramo da rešavamo to, imamo 543 miliona kubnih metara gasa, što u našim rezervama u Mađarskoj, što u Banatskom Dvoru, dakle, moramo time se bavimo, cena struje raste, srećom cena nafte ne raste, ali su danas kotacije veće nego juče i prekjuče, samo se plašim da i to ne krene na gore, onda bismo svi zajedno bili u problemu. Tako da, očekuje nas teška i naporna jesen, ali nadam se da ćemo sve to uspeti da izdržimo. Verujem da ćemo imati dobre vesti oko ove tri velike kuće, oko boljeg outlooka, boljeg izgleda Srbije za budućnost što se naše kreditnog rejtinga tiče, a onda neke velike odluke za dva meseca po tom pitanju, po prvi put u istoriji, tako da verujem da će biti dobrih vesti, samo se plašimo ovih globalnih vesti. Ako to budemo uspeli da hendlujemo koliko je moguće, onda nema zime za Srbiju. Hvala vama i da, još jedan put zahvalnost našim kineskim prijateljima. Hvala vam, ekscelenciju, na angažmanu, na trudu, usudio bih se da kažem i ljubavi prema Srbiji i želim i vama na dobrom radu da se zahvalim i da nastavite tako da radite. I još malo da ubrzate. Hvala. Sve najbolje vam želim. Živela Srbija. Još jednom čestitam našim vaterpolistima, našim košarkašima, našim junacima i našoj Aleksandri na fenomenalnim rezultatima. Hvala mnogo. Sve najbolje vam želim. Da, gospodine Krstiću, čuli ste, predsednik je prvo odgovorio na jedno
ajde da kažem, u najmanju ruku čudno pitanje N1, koje se opet uklapa u našu temu, opet, znači, nije čudno. U tom svom, glupo, da kažem, jedno glupo pitanje. Besmislu, čija poenta je očigledno samo da se nekakva šteta javna nanese Vučiću, a potom je govorio i o ovim pretnjama, potvrdio je da je dobio obaveštenje od ruskih bezbednostnih službi i moram da kažem prilično, po meni, nonšalantno reagovao. Kao što smo i predvideli. Što se tiče pitanja N1, dakle, slažem, vi ste novinari, znate bolje od mene, da je pitanje totalno glupo i besmisleno. Ali ako vi kao novinar opozicione ili anti-Vučićevske televizije, od svega što on radi, kao problem vidite tajming u kome je obišao određeno gradilište ili... A ja nisam razumio logiku kako njegov obilazak gradilišta korespondira sa manjim brojem ljudi na protestu. Ne, u redu. Ali ako ste vi to uočili, da je problem tajming, što je došao u 7, a nije došao u 6 ili u 5 ili ujutru u 10, to znači da vi nemate nikakve primedbe na njegov rad. To je ponovo kompliment za Vučića. Jer opozicija, oštra, anti-Vučićevska opozicijna televizija bi iskoristila mogućnost da mu postoji pitanje, ga iseče nekim problemom, nekom njegovom lošom odlukom, lošom politikom, bilo čime, jel? Oni mu zameraju što radi. Saspe. Zameraju mu što radi. Oni njemu zameraju što ide po Srbiji da... Oni njemu kaže... I to što ide u 6. Šta je tebi? Ti radiš ujutru, podne, uveče. Čoveče, šta nije u redu s tom? Radiš po cijel dan. Tako da svako to glupo pita, u stvari nije glupo. Jer ono u stvari je kompliment Vučiću. I to ja pozdravljam unapred. Kad god predsjednik Vučić napravi dobar gest i dobije kompliment od novinara koji mu nisu naklonjeni, ja pozdravljam te medije i... Zvaćemo ih novinari. Podržavam ih da što bolje i češće rade taj svoj posao. A što se tiče ove nonšalancije, da, to smo malo prekomentarisali. Međutim, predsjednik, kao što vidite, vrlo lapidarno odgovorio i u dve reči, da, dobili smo informaciju i time se bave nadležni državni organi. Ja samo apelujem predsjednice Vučiću, vi slušajte sad nadležne državne organe i šta vam oni kažu u smislu bezbednosti, kretanja i tako dalje, molim vas slušajte. Jer oni znaju šta je najbolje za... Saša, čini se da je, sad pričamo o toj nonšalanci, a imali smo, počeli smo to da komentarišemo, gledaoci koji su se nama uključivali, dosta manje nonšalantno reaguju na to i nekako zahtevaju da ta reakcija i to, da kažem, bavljenje tim pitanjem od strane državnih organa bude malo žešće. Pa, nažalost, imamo primere koje smo videli, slučaj Fico, pa u jednom trenutku Krle reče da se kobre bave bezbednošću i sve se s tim slažem, to je sve tačno. I sa bezbednošću Trumpa... Oni se bave fizičkom, ali tu je i BIA, tu je i policija. Ne, naravno, ali kontra obavešteni rad, ali sa bezbednošću Trumpa se bavila američka služba tajna. I na kraju je pogođena u glavu. I pukom srećem ostao živ. Sad ne ulazim u te, neću pravim paralele, nego hoću da kažem da je ugroženost Vučića je evidentna. I ovo što je Krle rekao, to odlaženje, evo sad smo bili u tunelu, gledali ovu tunelu, a inače on je na otvorenim prostorima konstantno, među ljudima, među narodom, stalno je, diljem Srbije, svuda, danas, nekad obiđe... I sad je čak najavio da kaže, ja ću sledeće nedelje, ja idem u narod, ja idem među narod. To je za ove koji tako zlo spremaju, to je za njih idealno. Oni to žele. Oni žele brisan prostor, daljinu, gužvu oko njega. To je suština priče, mislim, nažalost. Tako da, ja evo sa svog malog mesta isto apelujem da predsjednik nije samo predsjednik, odnosno da je on institucija i da on prosto mora da bude po svaku cenu sačuvan u ovom narodu zbog ovoga što je pričao i zbog ovoga što Srbiju niko neće zaustaviti, zbog svega što će se dešavati u narednom periodu, zbog svih dobrih stvari, a i u zdravlju i veselju da se završi i ovaj tunel i ova brza saobraćajnica, pa da ovi naši iz opozicije imaju šta da blokiraju sledeće godine zbog nekog drugog litijuma ili bora ili zbog nečega ili zbog, možda će da im zasmeta, ne znam, i korišćenje pesticida u poljoprivredi ili, ne znam, boja mleka kod krava, pa da blokiraju sledeće godine i ovo... Ili od daljinsko grejanje, termoelektrane, ili nešto će... Sve to treba zatvoriti ako ćemo da budemo stvarno ekološki. Tako da, malo to
karikiram, ali nisam daleko od istine, verujem da je najvažnija stvar da u ovoj zemlji da Aleksandar Vučić bude sačuvan. On je garancija ne samo prosperiteta Srbije, iluzorno za njih, za ove koji će sutra protestuju. Pomenuo si reč ekologija. Vučić je garancija ako se kopa, da će da se kopa po najvećim standardima. Zašto? Zato što ovi koji sutra će da protestuju i da maltretiraju sve nas, kad su se oni pitali, oni su dali Rio Tintu sva istražna prava. Oni su im dali 50... I ne samo to. Oni su promenili zakon na način da samo Rio Tinto... Promenili su zakon da nema nametanja. Nema nametanja, nego samo onaj koji dobio prava, a njima su dali prava. Znači, sve su uradili i nisu pomenuli ekologiju. Jasno. Znači, oni se nisu bavili ekologijom i sad su se naknadno setili ekologije. Imamo na vezi sada Dragana iz Golubinaca. Dragana, je dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pa zato se me tako malo neke beleške ovde. Prvo, javna debata mislim da je potpuno nepotrebna zato što nekim ljudima ne vredi pričati. Kao Lazi Lazareviću koji bi držali predavanja sa fakulteta ljudi. To su neke stvari koje su onaj ko hoće da vidi i koga to zanima, on to može ladno da nađe na internetu sve što ga zanima i sve što se na ovom svetu radi može se radi naopako, a možda se radi i kako treba. E šta, svako će da gleda ono što mu odgovara. Predložio bi jedan zakon da se promeni pod hitno. Da svi političari koji imaju diplomatski imunitet, ako se pojave na ovakvim skupovima kao što su blokada puteva, železnice i ostalo, da automatski gube diplomatski imunitet. I da automatski mogu da budu hapšeni i automatski odgovaraju za svoja nedela. Jer to su stvari koje jednostavno izlaze iz nekih okvira na koje oni imaju pravo. Poslanički imunitet. Poslanički, da. Da, poslanički imunitet. Da. Jer vidite ovako, kaže, zabrinite za ljudska prava. Pa gde su moja ljudska prava? Zamislite sada da ja dođem u tu gužvu i u sred njih ovako da viče živeo Vučić, živeo SNS. Pa gde su tu moja prava? Ubili bi me ko zec. Pa da ova vlast treba da brani moja prava. I čini mi se da jednostavno, ko što su Englezi huligane sklonili sa terena, da tako i mi možemo da sklonimo ove ljude odavde. Da rade te stvari koje ne valjaju. Kod nas sve mnogo dugo traje. I taj zapad ne može ništa ako to traje 2 sata. Ali ako to traje 2 nedelje, pa oni će da ispiraju usta, napašće nas ovako, onako. To ne može da traje više od 2 sata. Da. Jasno, razumeli smo Dragane, hvala vam i vi imate i Dragan ima sugestiju, nekako su nam se večeras sve uključili gosti sa vrlo konkretnim predlozima i sugestijama. Evo, ja bih, pošto je Saša malo pre govorio, pa evo sad na meni red, jel? Da. Dakle, mislim sledeće, broj 1, svi u Srbiji imaju pravo da protestuju, i opozicije, i neopozicije, i građani, i grupe različite, interesne, političke, verske, rasne, kakve god hoćete. Svi imaju pravo da protestuju. Pa imaju i ljudi koji ne žele da se kopa litijum. To na početku da razmrsimo tu stvar. Oni imaju puno pravo da se skupe, da viču nećemo, hoćemo, hoćemo ovako, nećemo onako. Sve to u redu. Ono što nemaju pravo, to je da vrše nasilje. Blokada puteva, mostova, saobraćajnica, pruga je direktno nasilje nad građanima Srbije. I ne samo nad građanima Srbije, jer tim saobraćajnicama, pogotovo sad u avgustu, putuje nebrojeni broj stranih turista, ljudi koji imaju neka posla, nemaju veze ni s litijumom, ni sa Srbijom. Dakle, to je nasilje koje ne sme da se vrši. U tom kontekstu bi bilo dobro da Srbija preduzima sve akcije, aktivnosti, dakle, za očuvanje javnog reda i mira, kakve preduzimaju u Sloveniji, u Austriji, u Italiji, u Mađarskoj, gde god, u Britaniji, u Americi, dakle, isto sve. Oko toga nemam nikakve dileme. E sad, takođe, oko ovog sutrašnjeg skupa, ja se bojim da mi ovako, sad kad govorimo o nekoj nepažnji, sve ljude koji će doći na taj protest stavimo u isti koš, a nisu oni iz istog koša. Tu postoji dosta ljudi koji su uplašeni, koji su slušali ovo i sad oni ne umeju možda da razluče, da vide ko je tu lažov, ko je prevarant, ko je
intrigant koje je poslato od određene službe da podbunjuje da, i tako dalje. Dakle, ne mogu da razluče to. Ne bave se politikom dok nas sitna crevca ko mi. Dakle, ni mi sve ne razumemo, pa tek ne razumeju ni ljudi koji jednim uhom prate politiku. I oni su uplašeni, oni su zabrinuti. Zbog toga mislim da je jako važno što je vlada oformila i ovu call center u kome svako ko je zabrinut, ko osjeća neku zebnju zbog tih stvari koje ne razume do kraja, može da okrene se raspita. To je jedna stvar. Ovde gospodin koji se javio govori o internetu, naravno na internetu može, ali evo i taj call center je dobar. Također treba da sluša sve ono što govore ljudi koji zaista znaju stvari. Ako vi na ovim medijima koji promovišu nasilje, dakle, imate narodne pevačice koje govore o litiju. Mislim, ne govorim ništa loše o narodnim pevačicama, ja mnogi od njih volim da slušam. Ali ne volim da ih slušam kad pričaju o litijumu, nego kad pevaju svoje hitove. A kad pričaju o litijumu, ne volim da ih slušam, jer to su gluposti uglavnom koje one ponavljaju zbog ono što su čule, jel, na time. Da bi se dodvorile nekim ljudima, da. Govore treneri. Ja sam s Duletom Vujošićem igrao basket kad smo bili klinci na Kališu. On jedno vreme trenirao u Partizanu košarku kao i ja. Pa posle je nestao, pa posle trener. Dakle, ja njega volim kao čoveka i kao trenera. Ali ne želim da me on drži predanje u litijumu, jer on u litijumu nema blage veze. A Topalko? Molim? Topalko ili Ceca Bojković? Njega ne poznajem uopšte, ali on je u ovoj, kao i Seka Aleksa. On baš dakle, on je narodni pevač, svaka mu čast, neka peva široko mu polje, ali nemoj da mi držiš predavanje litijumu, ništa o litijumu ne znaš. Niti o kopanju, niti o rudarstvu, ništa. Dakle, Danica Popović, profesor kao univerziteta, ekonomskog fakulteta, neću da pominjem biografije, optužbe da je plagirala ovo, nije bitno. Profesorka ekonomskog fakulteta drži predavanje o litijumu o koje blage veze nema. Pojma nema o litijumu. Niti o kopanju litijuma. I to šta kaže? I to govori najžešće laži. Pa ona je rekla nešto, poziva se na Draganu Đorđević, koja je prethodno demantovala samu sebe i rekla da je pogrešila tako kad je rekla to. Tako je. To nije sprečilo Danicu Popović da nastavi sa tom teorijom. I sad u toj šumi tog ludaštva i tih glasova nekompetentnih je za građane neke teško da razmrse. Ko tu šta govori, šta je tu tačno, šta nije tačno. Znate, i sad ja koji takođe, ja sam medicinu završio, o litijumu znam da je element koji je u onom Mendeljevom sistemu negde dole, u onom donjim redovima, i ne znam ništa ni o rudi, ni o rudarenju, ni o tehnologiji. Dakle, ja isto pokušam da saznam. I onda ja otkrijem, pazite, profesora Vladicu Cvetkovića, akademika, profesora na Rudarsko-geološkom fakultetu, oštrog opozicionara, osnivača opozicionog Proglasa, koji ovim ljudima koji sam nabrojao i raznim ovim profesorima koji kaže, napiše u Danasu, ljudi, prestanite da govorite gluposti o litijumu. Litijum mora da se vadi. To vam govori, dakle, ne Vučićev član stranke, ne ja bot. Jako je zanimljivo, Vladica Cvetković je posle toga zabranjen. Idemo sada na vrlo, vrlo kratak blok reklama, pa se vraćamo u studio. Želeo bih nešto da pitam Sašu Milovanovića posle toga. Da, evo nas opet u otvorenom studiju. Naš prethodni gledalac je spomenuo mogućnost, prvo je pogrešio, rekao ovaj diplomatski imunitet, mislim na poslanički imunitet. I to je sad meni otvorilo pitanje, i kad je reč o političarima i kad je reč o medijima, mi ovde čujemo neverovatne tvrdnje, notorne laži koje se izgovaraju bez bilo kakve odgovornosti. Apsolutno. I onda imate političare koje zaista ih štiti taj poslanički imunitet. Imate Ćutu koji upada gde god, prekida konferencije za novinare, nasilnički se suštinski ponaša, znajući da ga štiti taj poslanički imunitet. Sad, da bi jedan Ćuta, da kažem, bio pritvoren ili priveden na bilo koji način, znači mora da se sastane skupština, da njemu skine imunitet i tako dalje. Sistem, takođe, s druge strane, pričali smo i o tome, kad N1 nešto objavi, ti moraš da u Luksemburg da ideš, da se žališ na njihovo izveštavanje. Prosto, i volio bih da kažem da time privedemo kraju emisiju, kada govorimo o tim hajkama sa bilo koje strane da dolaze, one se olako vode, olako se laži izgovaraju, jer gotovo da nikakve odgovornosti nema. Da.
Pa ima tu više stvari, si pomenuo, ali evo, krenemo redom. Ja sam imao lične primere kada tužim političare koji su mene vređali, prozivali u Skupštini, targetirali me, znači ti političari koji su me za govornicom Skupštine targetirali, kada sam ih tužio, oni su se pozivali na imunitet, a kada su oni mene tužili za neko gostovanje, ja sam bio dostupan sudu. I ja sam ceo život dostupan sudu, imam jednu adresu, poznatu sudu, idem na svako suđenje, nikad nisam zaobišao ni jedno suđenje, tako da to je ta razlika među njih i mene, recimo, pričam iz svog ugla. A oni tuže, a kada su tuže, onda beže. I kriju se iza tog imuniteta, poput Aleksića, onoga, Lazovića i drugih. Druga stvar, Aleksandar Vučić ne tuži medije. I Aleksandar Vučić odgovara na sva pitanja, i danas smo to gledali, njihovih medija, opozicionih medija, koji samo anti-Vučićevskih medija, a oni nikad ne odgovaraju na naša pitanja, nego beže i kriju se i ne dozvoljavaju da učestvujemo na konferencijama. Oni su čak kritikovali Vučića, zašto ti nama odgovaraš? Pa da. Znaš, kad mi tebe napadnemo, zašto jest, ti... Treba da čutiš, da. Ti si predsjednik svih građana, ti ne smiješ ni da odgovoriš. Ali to je na nivou, kad mi lažemo ti da čutiš, to je kao ovo večeras pitanje. Zašto ti radiš? Da. Zašto ti radi? Bolje, kad ne bi radio, mi bi pričali, evo, ne radiš ništa, kao recimo neki prethodni predsjednici. A ovako, kad ti radiš, onda to je nama problem, ne znamo šta da kažemo, pa kao, evo, radiš u vreme kada su procesi, možeš misliti. A ovo oko litijuma, ovo što je Krle pričao vezano za te laži, to je more laži gde se plaše ljudi. I ljudi nisu u stanju, to je tačno, da razluče ko šta priča. Nisam ni ja u stanju, ali sam u stanju da sagledam, da vidim te krucijalne laži. Nema rudarenja u Evropi. Krucijalna laž ima. Ima i u Nemačkoj. Francuska, ona oblast, ali je proglasili od nacionalnog značaja litijum, da će da se vadi od nacionalnog značaja za Francusku. Nemačka na granici sa Češkom i ovamo dole u srednjoj Nemačkoj. Češka, u Irskoj postoji vađenje, će biti u Irskoj, u Španiji, u Portugalu. Znači već diljem različitih zemalja. Ali evo recimo to je, da... I to sam te da kažem, te ključne laže gdje oni kažu neće to kao kod nas, prvo kod njih. Da, po istom sistemu. E, to se vraća na ono što sam rekao. Vučić je garancija da će to da se radi na način gde će biti najbolji ekološki i za Srbiju u finansijskom smislu najbolje. Ako se Vučić bude pitao, faza 4, ovde fabrika, multiplikuje se BDP koji je nikad veći po 25-35% svake godine na postojeći BDP. A ovi koji će sutra da protestuju i da blokiraju to što je Vučić napravio, su imali tu priliku, a oni su hteli za rudnu rentu da daju Rio Tintu sav taj naš litijum i da ode u bescenje bez ičega da nam odnesu litijum. I za kraj, to je kritični mineral koji će se vaditi. Taj gospodin Vladica je rekao jednu pametnu stvar, suštinski. Nećete da vadite naftu, nećete da vadite litijum, vadit ćete. Samo je pitanje ko će da vadi, u kojim okolnostima i ko će biti na vlasti. Ako se bude vadio litijum, i kada, ako se bude vadio litijum uz srpske uslove i srpske benefite, bit će ovako kako je pričao Vučić. Ako se bude radilo sa ovima što sutra protestuju, bit će bud zašto. I to je ključna stvar. A to da će taj litijum ostati pod zemljom narednih 100 godina, to se prosto neće desiti ni u Srbiji, a ni u Nemačkoj, a ni u Francuskoj. Mnogo jačim zemljama. Tako da, te laži koje oni sipaju, a oni ljudima govore onu ključnu laž. Otrovat će ti decu, otrovat će ti zemlju, otrovat će ti vazduh, bit će sliv reke. Kad vi njih slušate, evo ja kao laik, ja slušam da ćemo mi da zagadimo sliv Save, Drine, Dunava i da ćemo otprilike da zagadimo i Crno more, i Bugare, i Turke, i Ukrajinca koji nešto ostane od Crnog mora, i Ruse, zagadit ćemo pola sveta. I oni svi na to gledaju i kažu bravo, kao zagadite pola sveta. Znači, ludilo mozga. Hvala ti, Saša. Nebojša, Saša je spomenuo u jednom trenutku jedna od najneverovatnijih lažije koja se iznova ponavlja, iako je notorna laž više puta dokazana, a to je zašto Nemci ne kopaju litijum, iako Nemci imaju već najavljeno... Već kopaju. Već se zna datum kada će, što se recimo kod nas ne zna. Kod nas se ne zna da li će, a kamoli datum... Kod nas se neće još dve godine. Tako je. U Nemačkoj se tačno zna, postoje dva projekta. Uprkos tome, ta laž se ponavlja. Nikakve, niko ne odgovara za to. Nikome. Ni nekom REM-u, ni nekim, ne znam, tužilaštvu za širenje panike, na kraju krajeva za mnoge od tih stvari koje se tamo saopštavaju. Pa, znate šta, to je sad sve tačno. Dakle, svi će da kopaju. Kogod ima, kopaće. Tu, oko toga nema dileme. Pa i mi treba to da radimo. Kao što kaže profesor Cvetković iz Proglasa.
Dakle, ovdje je sad pitanje kako stati na put tim lažima. Jer ovaj poslanički imunitet koji je pominjao gospodin koji se javio, on je nije smišljen da bi omogućio čoveku da iza tog imuniteta govori sve moguće laži, da kriminal svoj sakrije, da ne znam, svako svoje nedjelo stavi i da kaže evo ja imam imunitet pa mi niko ne sme ništa. Poslanički imunitet je izmišljen da biste vi mogli da govorite svoj politički stav, a da zbog toga nemate konsekvence. Posljedice. Posljedice, da. Pa da, da govorite politički stav. A ne da ljude ne da svesno klevećete, da obmanjujete. Uštinski činite krivična dela. I da činite krivična dela, nasilje na ulici je krivično delo. I upadi i ono što radi Ćuta, pretnji i to. To je sve krivično delo. Dakle, to ne bi trebalo da podlaže pod imunitet, ali kod nas to tako, ja sam imun i sad ja mogu šta hoću. Dakle, ja mislim da je jedan od zadataka Skupštine, a sad postoji većina, da tu stvar vrlo lepo definiše. U Skupštini imaš pravo da braniš svoj politički stav, koliko god da se nekom sviđa i ne sviđa i ne sme to niko ti brani. A ovo ostalo, pa nemaš ti pravo da govoriš notorne laži, da klevećeš, da pretiš, da se baviš kriminalom, za to nemaš imunitet, izvini. Mislim da je to stvar oko koje se svi slažemo. Evo došli smo do samog... Odnosno sad imaš, ali ne treba da imaš. Izvini, moram jednu rečenicu, neću samo da dužim. Prošto sam pričao sa ljudima, ja kao laik za tretiranje sumpornom kiselinom, kako se vadi litiju. I onda su mi ljudi objašnjavali, kaže, uzmeš u, recimo, u podzemni rudnik napušteni, staviš te aluminijumske folije. Da. Sad praktično pričam da bi ljudi razumeli. Na njih naslažeš brdo rude gdje je i ruda, znači taj materijel, i onda tretiraš kiselinom. I ta kiselina završava dole na foliji. U toj kiselini ona vadi, da kažemo, litijum. Na kraju, kad oni, ključna laž da će neko da pusti kiselinu. Ne, u kiselini, kiselina ide na preradu. Kad bi pustio kiselinu, ti bi bacio litijum. Znači, ona ide na preradu i ona ne završava, kao teče otpad, ne postoji. Nego se poslije koristi za druge industrije. A čak je Vučić, ko pažljivo sluša, rekao, ni ovaj čvrsti otpad nećemo dozvoliti da ostane u Srbiji. Nego ovi su dužni da ga negde na drugom mestu, gde će oni da plate, da taj otpad ide. Znači, to je ključna laž. Nema sumporne kiseline, nema tečnog otpada. Kad bi pustio sumpornu kiselinu, ti bi uzeo litijum, zatruvo sa sumpornom kiselinom i usput bacio litijum. Pa šta si radio? Da. Znači, to su takve glupe laži koje se lako... Ali evo, ako mogu ja da kažem, da završim konstatacijom, to što ste vi sad rekli, makoliko zdravorazumski i dokazima potkrepljeno zvučalo te laži će... Ne, ovo što sam ja pričao, dođe Ćuta i kaže zatrvaće ti vodu, vazduh i zemlju, ubit će ti decu. I kako protiv toga da se boriš? I nastavit će, i nastavit će to... A ti imaš samo argumente, nemaš ništa drugo, nego samo ti ostaju argumenti da se boriš s time. Gospodo, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Bio je ovo otvoreni studio, otvorili smo neka pitanja, na neka možda i dali odgovor. Ja se još jednom zahvaljujem svim brojnim, zaista brojnim gledaocima koji su želeli da učestvuju u ovoj emisiji. Neke smo uključili, neke nismo uspeli zbog nedostatka vremena, ali bit će prilike. Mi sada idemo na najnovije vesti, njih će vam saopštiti naša Sanja Batar, a posle toga ostanite uz Informer jer sledi naša specijalna emisija zanimljivog naslova Đilasova pljačka Majdanpeka. Ostanite uz Informer, hvala.